Moj današnji gost u Pojačalu je jedan veoma interesantan čovjek, imao imenjak, Ivan Bevc. Čovjek koji već 30 godina ima zanimljivu karijeru koja je počela od rada u videoklubu, ali ga vi verovatno najbolje znate po tome što je pokrenuo City Magazine i izdavačku kuću Buka i Buka Store knjižar. Kako je moguće raditi nešto na malo drugačiji način nego što je uobičajeno i konvencionalno? Kako je moguće napraviti biznis u industrijama koje nisu baš jako popularni i ne rastu baš preterano brzo, ukoliko se opredeliš da umesto da radiš mnogo, radiš ipak neke prave stvari i biraš neke dobre ljude da sa njima gradiš svoje priče. Biće vam prezanimljivo, malo je duža epizoda nego što je uobičajeno, ali sam siguran da ćete u njoj uživati, jer ona negde opisuje život i odrastanje svih nas koji imamo između 20 i 50 godina, a taj period je beskreno zanimljiv i nosi toliko toga dinamičnog i zabavnog i teškog, ali svega onoga što vam životu daje boju, ukus, teksturu i sve što ustavite. Uživajte. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Ivane, dobrodošao. Zezam kako ti imaš tu životnu potrebu da uđeš u industrije koje su u nekoj ne baš sjajnoj fazi, na nekoj silaznoj putanji, ali da ti nekim svojim bočnim uglom posmatranja i razvoja uspeš da iz njih izvučeš najviše. I cela tvoja priča je nekako naglavačke, taj neki osjećaj od početka do danas. Ti si najprepoznatljiviji po City Magazinu i Buka Store-u. Pričat ćemo o tome svemu, ali moramo prvo da uradimo genezu bolesti i kako se to sve razvijalo kroz vreme, tako da za početak prvo pitanje, mančmelo pitanje, šta se te budeš kad porasteš? Eto, to pitanje me plašilo kad sam dolazio ovde, zato što ja pokušao sam da se setim toga i sad, to deluje kao neka naknadna pamet. Znaš, ono, kad izmišljaš svoju prošlost, pa kao, znaš, ja sam hteo ovo, ja sam hteo ono, ja ono čega mogu da se setim, da sam se jako ložio na stripove i da sam negde želao možda da budem crtar stripova. Dakle, to je recimo jedna od stvari koje sam možda sa nekih 9, 10, 11 godina, jer moje odrastanje su između ostalog obeležili stripovi. U to vreme je ta strip produkcija kod nas bila strašno jaka i ti si bukvalno svakog dana na kiosku mogao da kupiš neki drugi strip. Znači, počneš kao klinac sa onom Mikijevim zabavnikom i almanahom, pa idu one zlatne serije, Luno Magnus strip, Alan Ford stripoteka i tako dalje. A očigledno je da su bili jako jeftini, zato što sam ja bez problema mogao da kupujem to non stop. Nisu moji roditelji ništa ekstra zarađivali, ali verovatno ta tiražnost u tom socijalizmu činila da to bude jako dostupno. I to nije bila stavka. I onda sam ja tako čitao, pa onda crtao, pa podražavao, umeo da nacrtam kompletno onu grupu TNT iz Alan Forda i slično. To je bila jedna stvar. Druga stvar, kad se desio bum tenisa u Jugoslavi sa Bobom Živojinovićem, ja sam strašno želao da imam teniser. Čak sam upisao i školu tenisa u Zvezdi, ono, radio godinu dana i to je prilike bilo to. Jedini sport koji sam trenirao u životu. Tako da to recimo mogu da kažem, sve ovo ostalo je bilo jako maglovito jer
Moji roditelji nisu bavili nekim inspirativnim zanimanjima, prosto radili su obične stvari i nisam poznavao nikog ko se bavi nečim zanimljivim. I ti ljudi koji se bave nečim zanimljivim prosto bili van domašaja, tako da trebalo je da prođe dosta godina da bi se ja uopšte zapitao. Verovatno sam se prvi put zapitao na onom momenta kad je trebalo se završi osnovna škola da se upiše srednja. To je 1987. godina. Ukinuli su ono takozvano Šuvarovo usmereno obrazovanje i sad odmah upisuješ, nema više tih zajedničkih osnova pre dve godine, nego treba da upišeš nešto. Nije bilo prijemnih ispita tada. Tada je uspeh u školi činio sve. I što je u mom slučaju bilo dobro, ja sam išao u jednu malu školu na Bulbuder, zvala se Moša Pijade, više ne postoji i nije to baš bila škola nekih visokih kriterijuma, da se razumemo. Tako da moj odličan uspeh vjerojatno bi negde drugde bio nešto lošiji, ali ja sam ponao dosta poena i onda trebalo odlučiti šta upisati. E sad, kad pitaš moju majku kao, sine, upiši nešto s čime ćeš nešto posle moći da radiš. Znaš, praktična žena. I sad kao, što je značilo u prevodu, nemoj gimnaziju. Iako naravno tebi je gimnazija zanimljiva i kao tu se stiču neka razna znanja. Ja sam bio dete koje puno čita i meni bi možda taj neki jezički smer bio zanimljiv. Ali ti zaista nemaš neki izbor informacija tada. Ti uzimaš te neke vodiče za upis, što su ih tada štampali, čitaš u tim školama i u stvari gledam šta se traži od predmeta i šta se računa za bodovanje gde ja mogu da upadem, a da bude ok škola, da ne završim sad u nekom mašincu, baš na Zvezdari, gde ono na svakom odmoru se bio lancima i noževima, da izgleda kao iz ratnika podzemlja. I ja tu vidim da ta ekonomska škola deluje ok. Mislim da je i pitao moju majku, ona kaže da ta prva ekonomska je dobra, ona u Cetinskoj, to je dobra škola, kao najbolja ekonomska škola u tadašnjoj Jugoslaviji. I kao pogledam 65-ica i 27-ica voze do nje direktno, to su ti neke presudne stvari. I takođe je bilo jako dobro što niko iz moje osnovne škole nije hteo da ide tamo, ja sam stvarno želeo da odem negde da nema nikog. Dosta drugara je bilo u fazonu, ja bi, znaš, pa svi da odemo u ovu gimnaziju, drugar je, kao samo da vas ne vidim više, 8 godina sam vas gledao. I onda sam upisao prvo ekonomsku školu. Što se pokazalo kao interesantan izbor, jer sam upao odeljenje sa pretežno ženska škola, da se razumemo. Dakle, u mom odeljenju je bilo 10 dečaka i 20 i nešto devojčica, što je još bilo super. Bilo je odeljenje sa po par dečaka ili bez dečaka. Ali je bilo interesantno da sam ja u ovom odeljenju upoznao nekoliko sjajnih likova s kojima se i dan danas družim. Isto kao ja, svi su zalutali u tu ekonomsku školu. Dakle, svi su se, da ih pita zašto upisali, pa ne znaju ili to kao, ne mora se studira ili dobro, valja se, da. Ne traži se matematika, gde se ne traži, razbila nas matematičarka, ali suštinski to su na kraju bili meni formativni ljudi. To su ljudi s kojima sam ja zajedno otkrivao filmove, muziku, knjige. Ja sam s tim ljudima ono se odlično zabavljao. Iako sam bio prilično loš đak, ja tu školu ne pamtim po zlu. Dakle, ja pamtim po dobrom zezanju, ja pamtim po odmorima, ja pamtim po ekskurzijama, ja pamtim po tome šta se čitalo ispod klupe, o donošenju ono, kaseta, ploča i sličnih stvari. I to je onako bilo ono, dosta dobro rock'n'roll odrastanje u toj školi, stvari za nas. A uzevši u obzir i negde i osnovnu i srednju školu, svakako u slučaju svakog od nas tu ima mnogo stvari koje te apsolutno ne zanimaju, ali moraš da ih radiš jer 95% me nije zanimalo. To je obaveza, je li? Da. Ne možeš baš da biraš šta ćeš, nego postoji određena kvota koju moraju svi da ispune i ok, možeš u nečemu da malo više radiš od ostalih i tako dalje. Jasno je šta te nije zanimalo. Ali šta ti je bilo interesantno? Na šta si naletao da te stvarno zanimalo i da li je bilo tu nekih ljudi koji su, kažeš, u svom nekom neposrednom okruženju nisi imao najzanimljivije ljude na svetu. Ali škola jeste u nekim slučajevima prilika da srećeš takve ljude. Da, da. Znači, mnogi od nas pamte profesora iz osnovne i srednje iz nekih predmeta koji nam uopšte nisu bili u fokusu, niti nas zanimali, koji su nas naterali da ih zavolimo, jer ne možeš da ignorišeš to koliko su se trudili i koliko su gledali da nam učine neke stvari zanimljive. Kako je to kod tebe bilo? Pa znaš kako, osnovna škola je sad već onako bila toliko davno da ja o njoj da pričam je malo pa besmisleno. Ali nekako, to je odrapaz, ja sam u osnovnu školu krenuo 1979. Dakle, Tito je još uvijek bio živ.
Sreće da imam slike u boji iz prvog razreda. Prve moje slike kao bebe su crno-bele, tako da sve bude jasno. Ove, ali ta škola imala taj neki ambijent, neki osjećaj ušuškanosti, i, jer je tako ta mala škola na Bulbuderu, deca je prilično jedno siromašno okruženje, u stvari, to je gomila mojih drugara je imala, znaš, ono česmu u dvorištu. Mm. Mislim, mi živjeli su nekim malim stančićima, ali nekako, znaš, to vreme to zaista nije bilo bitno. Jako zvuči kao kliše, znaš, sad zvučim kao animatorci koji kao se ostrvljuju na materializam novog doba. Za odrastanje je to bilo dosta dobro. I dosta je bilo neko sigurno vreme. Ja znam da sam dobar deo mog detinjstva i recimo školske raspuste provodio na lokalnom terenčetu za fudbal ili gore kod Severnom bulevaru kod doma Patrice Lumumba igrajući basket. Po 7-8 sati dnevno, ono, malo lokalci, malo ja, malo crnci iz doma. Mislim, sve cool. Znači, igralo se po ceo dan i onda dođem kući, klopam, idem nazad. Moja keva, iako nije znala gde sam ja, apsolutno nijednog trenutka nije imala frku. Znači, nema šta loše se desi, vozi se bajs po ceo dan i tako, znaš. I uvek tu imaš neke okej drugare s kojima ti deliš ta interesovanje. U stvari, kad kreneš da sazrevaš, tečno vidiš, tu kreće to raslojavanje. Od jedan put ne zanimaju sve baš da čitaju knjige. Nije baš svakome ono interesantna ta muzika koju ti slušaš. I onda se tu polako počete tu da se nalazite. A u srednjoj školi je to već nekako dosta da kažemo, raslojenije. I tu se vrlo se nađu ljudi brzo. Ipak smo 15-16 godina. I ono što je prednost, recimo, te prve ekonomske bila jeste što je dobra škola. Kad znači dobra škola, znači da su tu ipak došli neka deca koja su bila odlična u osnovnoj školi. I sad, ne podcenjujem naravno nikoga, ali ću da kažem da tu stvarno bila škola bez nekih i propaliteta i problematičnih likova i to je nekako bilo opet ušuškano. Pazi, mi smo, znači, generacija poslednja jugoslovenska, mi smo 1991. završili srednju školu i otišli u vojsku. Tu je prosto bilo pronalaženje ljudi, a što se tiče profesora i predmeta, pa pazi, mene gotovo ništa nije tu zanimalo. Dakle, tu je bila ideja, ok, ajde preguramo u školu, da je završimo. Zanimao me srpski, zbog književnosti, bilo mi ok, istorija, geografija, te stvari su me uvek zanimale. Tu shvatiš da si suštinski društvena nauka, da nisi prirodna nauka, iako si morao da učiš puno računovodstva, puno statistike i te neke stvari čak su meni i ostale. Ja se zezam nekada, jedina korisna stvar iz srednje škole, to što sam naučio slepo da kucam, jer sam imao birotehniku. Mislim, zvuči smešno, ali to je u današnje vreme jedan skill koji imaš u toolboxu koji je beskrajno vredan. Ej, mislim, jer kao, svi smo mi nekako koji nismo prošli to, da. Svi smo nešto na divlje učili, ja i dalje kucam neverovatno brzo i slep, da. Ali ne pravim. Ja imam ASDF, JKLČ položaj i ja pičim. I to je ostalo i to mi je super. Ali profesori, kako ti kažem, ne mogu, mislim, nije to bilo loše, to je uglavnom bio jedan ono solidan kvalitet, ali da sam bio zainteresovaniji, možda bi bilo bolje. Ono što sam imao sreće s raznim starešinama i to su bili ono ljudi koji su nekako imali taj očinski stav i koji su bili tu da ti pomogu, te podrže i to mi je jako drago. I sad kad smo nedavno imali 30 godina mature, došao je naš razredni i čovjek u penziji već godinama. I znaš, kad dođe čovjek koji ti bi razni, koga izgrliš, izljubiš i sediš s njim i pijuckaš i družiš se i to je sad jedna potpuno druga dimenzija. Dakle, sad ste svi ste vi odrasli ljudi sada. Nekad si ti bio neko dete, on je bio neki tu autoritet. On ti je sada prosto jedan drag, divan čovek za koga te vezuju neke okej uspomene. Tako da, nekako mimo institucija sam se formirao. Jer ja kad završim tu školu, što sam radio, ja sam išao opet u biblioteku i uzimao gomilu knjiga za čitanje. To je ono što je mene suštinski negde najviše vozilo. To je bilo, znači, knjige, onda muzika, filmovi. I ja sam se, znači ono, haotično obrazovao, dakle, bez ikakvog reda, ali nekako upijajući uticaj. Recimo, meni je, sad, ljudi danas, posebno mlađe generacije koje, znači, na jedan klik imaju sve informacije koje im trebaju, ne mogu da razumeju koliko je tada bilo teško doći do informacije. Ako dođeš do nečega gde nešto piše zanimljivo, ti to pročitaš 10 puta. Ja sam skupljao te časopise, Rock, Ritam, Jukebox pre toga, magazin Ritam kad je krenuo, sad to je ono kultni alternativni magazin sa ovih prostora, svaki broj sam čuvao i pročitao po 10 puta. I čitao o albumima koje nisam slušao, jer nisam imao gde da ih nabavim. Ali
to je tako dobro bilo napisano da sam ih dočekao da ih čujem, pa oni stignu za 6 meseci godinu dana. Ja već sve znam o njima. Ja znam svaku pesmu, samo što nisam čuo. Znači, potpuno obrnut redosled. Dešavanje. Nemaš baš mogućnost da odeš na YouTube, ukucaš i poslušaš ili na Spotify. Ali kad nabaviš taj album, ti ga slušaš danima. I religiozno. Da, religiozno ga slušaš. I on te isto oblikuje. I mislim da je to jako značajno bilo. I to opet kažem, tu smo se negde delili, znaš, i onda su kada je krenulo ono izlaženje, koje je isto to vreme malo kasnije kretalo, jer ti na mnoga mesta nisi mogao da uđeš ako si maloletan. Što je, sad tek shvatam koliko je to bilo dobro. To su bila ona mesta, opet stara ekipa, zna, tipa KST, prvo Mašinac, pa KST, pa Akademija, znači ta kultna alternativna beogradska mesta, gde se puštala dobra muzika, iz mog ugla dobra muzika. Šta je dobra muzika? Pa rock'n'roll. Dakle, a tu ima svega. Znači, tu ima i Clash-a, tu ima i Cure-a, i Guns N' Roses-a, tu ima i Pixies-a, i Nirvane, ali u suštini, da se čuje gitara, to je dobro. Mislim, nije obavezno, bilo je sjajnih bendova koje sam volao, koji nisu imali gitaru, tipa Pet Shop Boys ili Depeche Mode, ali to nema veze, to je dobra muzika. I to negde, iako ne znaš, osjetiš, izgradiš svoj sluh. I negde ti u stvari kroz sve to vreme se usmeravaš, to ti gradi neki sistem vrednosti, to ti gradi želju za kvalitetom, to te ispunjava. Sad, ti ne možeš da shvatiš da to što tebe, što si pročitao i što te je dovelo do ushićenja, ljude ne zanima. Kako te, bre, ne zanima? Kako ti ova rečenica ne menja život? Kako ti ovaj rif te ne diže u nebesa? Kako te odgledaš prvi put u životu, recimo, film Taksista sa De Nirom? I znaš, ćutiš pola sata posle filma. To kažeš ljudima i te gledaju belo. E, onda shvatiš da stvari tvoji ljudi su isti oni koji su ćutali pola sata posle tog filma ili nekog drugog, ili ime da ti preporuča isto tako dobar film koji nisi gledao, posle koga ono, su poželi, ne znam, da idu ulicom da viču, razumeš, i da zovu ljude da to gledaju. I shvatiš u stvari da je jako bitna stvar u životu, da se ložiš. I ono, a to kasnije prevedeš i u posao, i u ljubav, i u bilo šta. Dakle, nemoj raditi stvari koje te ne voze, koje te ne lože, koje te ne inspirišu. Ako knjiga ne valja, ja posle 15. strane neću da čitam dalje. Ako film ne valja, posle 15 minuta ga gasim. Ako je čovjek posle 15 minuta mene nije uspio da zainteresuje, pa teško će uspjeti da me zainteresuje za 3, 5, 7 sati. Kao daj čovjeku šansu. Ne, on je možda dobar čovjek, ali meni nije interesantan. Tako da, negde smo se na kraju, ne kažem ja da sad među ljudima koji vole sličnu muziku, ja nema idiota. Ima, naravno, i nije to, ne znači to u tom smislu. Ali da bismo imali o čemu da pričamo, mi moramo da imamo tu neku supstancu u nama. Koji smo, a mi smo tu supstancu izgradili puneći se različitim uticajima, a onda smo te uticaje vada preradili i pretočili u neki naš proizvod, nešto što mi iz sebe emitujemo i dajemo drugima. Prosto to je neki proces, čini mi se, prirodan. Taj neki moment tvoje osnovne škole i tog nekog najubrzanijeg i najkonkretnijeg odrastanja, 80. godine, onako lagani period raspada SFRJ, koji je kasnije kulminirao. Naravno, sve starije generacije i dobar deo mlađe generacije jako romantizuju to sve, da. Jer stariji se sećaju svega kao nečeg što je zaista bilo njima lepo, jer su živjeli u najlepšem periodu svog života. Tako je. Mlađi obično se hvataju za neke pojedinačne stvari koje iz tog perioda pamte kao nešto vanserijski, poput toga da, brate, šta je sve izašlo od muzike. Od 82. do 87. to je dovoljno za jedan vek, a ne za 5 godina. Ali dobro. Pominjao si, dakle, odrastanje u jednom prilično skromnom okruženju i ne samo u okruženju da si živeo, nego i školi koja je tu bila, i nekako mi se čini da je možda važna stvar za svakoga ko prolazi tako nešto, da je u okruženju sebi sličnih. Da ti, ono, činjenica da baš i nema, nije toliko teška ako nemaju ni drugi. Tako. Onda ni ne znaš da to negde ima. I nisi željan toliko i nemaš tu vrstu neke unutrašnje potrebe. Željan si nekih stvari koje ne moraju nužno da budu samo materijalne. Tako je. Pominjao si koliko je važna stvar u tvom životu
bila književnost i na kraju se ispostavilo da je to tvoj životni poziv, jeli. Ali kažeš isto tako da u tvom okruženju nisi baš imao prilike od koga da vidiš to. Nije imalo baš nekog razloga da te to povuče, ani povoda. A kako se to ipak desi? Pa, iskreno da budem, ne znam. Dakle, to je valjda dokaz opet da nešto čini taj genetski materijal koji opet je čudan miks, jeli, koji se tako desio kod mene. Kako kažem, okruženje nije bilo nešto pretjerano stimulativno, pazi, nije bilo ni destimulativno, što je jako bitno. Podržan sam bio tome, dakle, bilo je super što ja čitam, bilo je super samo što se... Samo nije imao ko da te preporuči. Nije imao ko da mi preporuči, ovaj, tako da, pitaš bibliotekarku, pitaš, čitaš poleđinu knjiga, pa sad zezneš se, onda uzmeš nešto drugo, mislim, to je, istražuješ. Znaš, i to je jako zanimljivo, zato što nekim redovnim putem bi ti možda u nekim ustaljenim stazama išao ovde, malo si nekad izalutao, pa došao do nekih sumanutih stvari, pa kao pročitao, pa nije ti bilo baš najjasnije, ali nešto, to nekog crva usadi u tebi, ili pročitaš da je na tu knjigu, aha, ovo je uticalo na to, ok, ajme da imamo šta je to što je uticalo, kao i kod bendova, tako i kod književnosti, dakle, shvatiš da ima nešto pre. Znaš, i rekao sam, recimo, što se tiče muzike, sad ti slušaš ko klinac lupam, Duran Duran, i sad kao, wow, to je kultni band kad sam ja bio klinac, ok, a onda ti kažu oni, pa da, znaš, oni su odrastali na Beatlesima, aha, čekaj, sad su to Beatles, aj, nađemo Beatles. A onda vidiš kao, pre Beatles je bio neki Elvis Presley, ok, ajmo sada njega da preslušamo. I onda sam ja u stvari otišao na početak da bi opet došao, paralelno sam ja popunjavao te rupe znanja, a paralelno slušao ono što upravo izlazi, kao spomenuo si to šta je izlazilo, pa mislim, skoro sam video baš negde, podsjetio sam se podatka 1991. godina. Izlazi prvi Massive Attack, izlazi Nevermind Nirvane, Pearl Jam 10, Guns N' Roses, Use Your Illusion 1 i 2 i crni album od Metallica. Dakle, pet albuma među ono 100 najboljih svih vremena u 3 meseca. Mislim, eto, erupcije dešavaju se tim momentima. A nema na YouTube. Nego moraš da kupiš nosač zvuka. Nosač, pa on zato se i proda 20 miliona nosača zvuka i oni se svi lepo obogate, što je bilo divno za njih. Hoću da kažem da, a to što kažeš nije bilo, da, to je isto interesantno, ovaj, duševnu hranu tražiš, mislim, možeš da dođeš do nje i to je ona neka čudna demokratičnost tog vremena, da svima nam je bilo podjednako nedostupno i morao se iscimaš. To je ono što današnjim klincima teško pada, bilo kakvo cimanje, po znacima navoda. Nama, mi nismo znali drugi put. Dakle, ti si morao da se iscimaš da bi došao do neke ploče, jer nečiji brat ima tu ploču, pa onda odeš s kasetom Maxel, pa ti on, ili TDK, ili BASF, pa ti on snimi na svom stubu, ako ima nekog Technicsa još bolje, ono, da to bude dobar zvuk, i onda ti to slušaš. Tako, ili pozajmiš od nekoga knjigu, pa paziš da ne saviješ, pa vratiš. Znaš, jednu knjigu, sećam se onu biografiju Jima Morrisona, No One He Gets Out Alive, i na engleskom smo svi dobili na po 5 dana, pa čitali, pa davali dalje dok nije stigla do vlasnika, opet ono, raspadnute, umašćena, ali kao tako smo mi to čitali. Zašto? Pa nema. Prosto nema. Sad ti možda uđeš u 10 beogradskih knjižara da nađeš tu knjigu na engleskom, sad vidim da je izdala i Laguna konačno na srpskom. Da nije bilo. A svi smo se ložili na Jima Morrisona i Dorse. Tako da, ovaj, poenta je bila ono, ako te zanima, ti ćeš naći. Ako te nešto, ako si zaista željen nečega, doćiš od toga. Onaj materijalni deo, on stvarno nije bio nešto presudan. Dakle, super je bilo ako ti imaš love, pa sad možda putuješ pa da kupiš ploče ili da ti neko donese i sve to, ali iako ne može, vidi, znaš neko ko može, pa ćeš otići da, kod uvek njega. Je bilo, ili ti imaš ujaka ili neko ima ujaka. Neko, znaš, a ujak stari rocker, razumeš, ili metalac ili nešto, ima on Iron Maiden album koji će se baš teo da preslušaš. I to je tako. Tako da, bilo je zaista pitanje ono interesovanja i volje i želje. Nije bilo pitanje mogućnosti. Mogućnosti su bile svima podjednako slabe. Rekao si da srednja škola nije baš ovako preterano zanimala i da si kroz nju prošao vrlo skromno. Da. Ali si prošao. Prošao sam, i da. I onda je došao trenutak da se opredeliš šta ćeš da budeš kad porasteš, odnosno šta ćeš da studiraš, a samim tim i čime ćeš da se baviš. Ne znaš i sa 19, ne znaš i sa 39, a kamo iz 19 godina, da. Zašto si se ti opredelio? Mislim, kako je prosto misleni proces? Znaš što, to sad taj neki moment kad si ti kao sad umetnička duša, ti si sad neko ko nosi dugu kosu, znaš što si fazon. Ne znam, nisam to nikad imao. Dobro. Ove, ali kao ću te kažem da ti sad uzletiš, da imaš ono opet dobar deo ekipe koji deće pa na ekonomski fakultet, naravno, što meni apsolutno, znaš, i sad još to i da se obesim odmah.
neki odu na pravni, neki ono, ja naravno jedini kao i uvek, kao što sam jedini iz osnovne škole došao ovde i jedini biram istoriju umetnosti. Zašto? Pa eto, to me zvuči dobro. Mislim, veze ti realno nema šta se tu uči, ja sam, znači, toliko si neobavešten u tom trenutku da ti ni ne kapiraš da to kad se kaže umetnosti misli na likovnu umetnost, a ne na umetnost. Ja sam očekivao neko renesansno mesto gde ću ja učiti o svim umetnostima, ali to baš nije to. Ove, a paralelno s tim ti, znači, stiže poziv za vojsku. I sad to je onako, nadam se da ove generacije mlađe ove, i ove koje dolaze prosto neće se suočiti s takvim momentima, mada naježim se od ovih politikanstava tipa da vratimo mi obavezni vojni rok i slične priče, ove, da, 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 vratite, idite vi. Mislim, i svi koji se lože na to, neki idu oni. Ove, oni koji, mislim, besmisleno je sve potpuno, a u to vreme vojska im traje godinu dana i samim tim jedno ozbiljno gubljenje vremena. A ja sam, potpuno te izmesti iz ono socijalnog konteksta u kom si bio. Znači, vojska je bila mesto koje su volili samo ljudi koji su živjeli u jako pasivnim krajima, u jako teškim uslovima. I on dođe u vojsku, ja sam sreo tako. I njemu je to ekstra. Njemu je super. Meni je čovjek u vojsci rekao, meni je ovde fenomenalno. Ja na mom selu ustajem u 5 da bi nahranio ovce, a ovde spavam do 6:30. Ustanem, čeka me doručak, tamo sam morao sam da ga pravim. I sve dalje i dalje i dalje. A ti koji si ono razmažen u beogradsko dete, mislim, nisi razmažen, ali živeo si neki normalan život po mojim standardima, si u potpunom šoku, jer kao shvatiš da je tamo tuširanje jednom sedmično. Bili, znaš, ono zezanje. Fakultativno tuširanje jednom sedmično. Pa da, kaže, ono naš, ono, medija se dovolji veš, ali između sebe. Tako. Ove, ja upisujem tu istoriju umetnosti nekako, ove, položim taj ispit uz, ono, uz čuvenog Jansona ili Jansona, kako se to sad izgovara, pročitam ja to, neki test opšte kulture razvalim, ovo uradim solidno i proćem. I odem u vojsku. To je bila kratka epizoda, pošto sam se vrlo brzo iz te vojske izvukao, jer kad sam došao, shvatio sam pod jedan da to meni apsolutno, i da je mir ne odgovara, a pod dva počinje vrlo ozbiljan rat. Tako da sam u roku od 7 dana ih ubedio da ja nisam za to i oslobodili su me. Mislim, ne znam niko ko je brži bio od mene. I to je bilo srećno okolo. Sam se vratio u Beograd, otišao na more, naravno, potrošio pare koje sam dobio za ispraćaj. To je bilo jako isplativo. Ja sam rekao, mogu ja svaki godin da idem u vojsku ovako. I on se vratio i krenuo da studiram. I vrlo brzo shvatio također da taj fakultet baš i nije nešto. Ovaj, da to nije baš tako zanimljivo. Onda je krenuo raspad. 91. kreće ozbiljan raspad. Dakle, mislim, teško je objasniti ljudima koliko se to sve brzo desilo. I koliko jako brzo jedna ozbiljna, prilično snažna zemlja, u svakom pogledu. Dakle, mi smo bili ipak neka vojna sila, ekonomski smo uvijek bili klimavi, ali kao resursi, čoveče, ozbiljna zemlja, more, planine, reke, no, dobro, rude. Imaš gomilu stvari, što kažu in-house, jebi ga, okrenut si sebi. Mi smo bili zemlja koja je pravila avione. Mislim, za početak to da kažemo. Dakle, ajmo. I što je najgore, znaš, ona se nije raspala u trenucima, pazi, 80. su bile vrlo turbulentne posle Titove smrti. Znaš, to su bili oni neke prve hiperinflacije kojih se ja sećam, klimavo sve bilo. A kao kad si klinac, ti si relativno zaštićen. To matorci hendluju. Ti živiš neko svoje odrastanje i ok, nekad ima, nekad nema, ok, nove leviske iz komisiona, pa ne moramo sad, ajde, i tako, pregoreš ti to nekako. Ali kao 90-91. mi realno živimo nikad bolje. Takozvano Ante Marković vreme, ono, dinar marka 1,7 i slično, nešto su radnje pune robe. Prvi put ti kao odiš u prodavnicu, ima Mars čokoladica, znaš, a ne samo najlepše želje i kraš. Nekako sve počinje da liči da se ne moraš više u Trst po neke stvari. Ja sam zaista dete koje je bilo u Trstu da kupi farmerke. I u tom trenutku kreće se ruši. Zato što ljudi biraju to, da postanu ono, Srbi i Hrvati, a ne Evropljani, i umesto da napravimo taj korak da uđemo u Evropsku uniju, mi ono kao otkrijemo neke naše tribalne porive i onda se svi vratimo 100 godina unazad, izvadimo one kame i krenemo u haos. I ja, znaš, potpuno si u šoku, jer ti si odrastao kao, što mene pitaju šta sam ja, ja sam Jugosloven. Ja sam zaista bio Jugosloven, mislim, ne da sam i ostao, ali kao nešto, neki mešoviti brak, imam slovenačko prezime, koji inače mamino devojačko, imam neki mix gena sumano, dakle, ti meni pričaš sada ja, da to više ne postoji. Kao, da što dođeš kući, nema kući. Mislim, kako? I
Znaš, odlazim na jedno predavanje na fakultet, recimo, sećam se jako dobro, drži ga Ivan Đurić, čuveni profesor. Predaje istoriju Vizantije. Održi jedno predavanje, zaista harizmatičan lik, on je tad bio kandidat za predsednika i to je bilo jedino predavanje koje je održao. Nakon toga on emigrira i odlazi predaje na Sorboni. Ok. I to se onako postaje sve mučnije i mučnije. Ja shvatam da to ne ide u dobrom smeru, ali kaj sa šta ćeš, ideš na taj fakultet, živiš taj neki studentski život, pitaš se zašto studiraš uopšte, šta će ovde biti, odlazi Slovenija, odlazi Hrvatska, tamo su neki užasi, onda polako kreće se ljulje, ta Bosna, svi shvataš ako krene Bosna, bit će ozbiljno sranje, zato što je Bosna najveći miks. Jugoslavija u malo. Jest. Onda ovde, naravno, orgije nacionalizma, loženje na Miloševića, ti kao ideš, ja sam učestvovao, ok, 9. mart sam propustio, ali sam bio ono, od Terazijske česme, Vidovelskog sabora, ideš na sve moguće demonstracije, protestuješ, i stalno si manjina u ovoj zemlji, i na svim izborima se nešto ložiš i onda popiješ po ušima, podsjetite, da. Mislim, na kraju shvatiš da je to okay, da u stvari pametni ljudi jesu uvek manjina i da ako sam ja nađem na istoj strani s većinom, onda vjerojatno moram da preispitam svoje stavove, nešto sa mnom onda nije u redu. Ali to su momenti kada zaista ti osjećaš kao da se izmiče tlo pod nogama. I zaista osjećaš, počinješ da osjećaš prvi put strah, jer kao ne vidiš šta ide ispred tebe. I već smo pravili neke, povlačili smo neke paralele kako je u stvari dobar deo zapadnog sveta 90. godine pamti kao vrlo lepe godine. Ekonomski boom u svetu, živelo se fenomenalno, super muzika, super filmovi, ceo svet globalno selo postaje, a mi ovde živimo neku čemericu najstrašnije. To je upravo taj neki moj period kao kada je trebalo se živi najbolje, živimo najgore. I ja negde skapiram da ja, u tom trenutku moj roditelj, pošto je moj očuh počeo da radi kao gastarbajter krajem 80-ih, on tu neke 92. treće povlači moju majku i mog mlađeg brata, on brata po majici, u Švajcarsku, uspeva da ih odvede. Ja, pošto sam punoletan, ne mogu da odem. Dakle, ja ostajem sam ovde. Kraj 92. početak 93. godine. Nemaš posao, fakultet, već shvataš da toga nema ništa. Prosto izgubio sam bilo kakvu volju. Izgubio sam volju da studiram. Počelo se postavlja pitanje preživljavanja. Oni su tamo, oni mogu da mi pomognu kad dođe. Doći će jednom u godinu dana iz Švajcarske, ostavit će mi neku lovu koju mogu i oni žive da ne plate tamo. Dakle, nije to nikakvo ludilo. I ja sad već moram polako da počnem da se snalazim. I tu je nešto, tu se dešava jedan moment koji ja mislim da je formativno jako bitan. A to je te neke stvari te malo obeleže i sad kao ti možeš da kažeš pa dobro, ja bih voleo da možda nisam morao da prolazim kroz sve to i da sam živeo kao moji vršnjaci u Americi ili Francuskoj ili negde. Međutim, ja tu neku 93. godinu pamtim kao jednu, onako, jedan beskreni niz ozbiljnog egzistencijalnog straha. Da ti zaista nisi siguran baš šta ćeš sutra ili prekosutra da ručaš, snaći ćeš se ti, ok, otićeš ovde, onda nešto da uradiš, neke pare ćeš da namakneš, ili ćeš da pozajmiš, ili to, ali taj osjećaj je u stvari jako neprijatan. Taj osjećaj, znaš, kad ljudi vole da idealizuju i romantizuju taj neki život na ivici, na margini, znaš, to je nešto su kao, super je Bukovski, ali ne bih živao kao on. Volim da ga čitam, znaš, ali baš da spavam, ono, pod mostom u kartonu i slično, hladno je, jebi ga, i ne volim da sam gladan. E, ta 93. je negde meni u kosti usadila taj strah od siromaštva. Strah za golu egzistenciju i koliko ja u stvari ne volim taj osjećaj nesigurnosti. Koliko sam ja negde, ono, ziheraš, treber u tom smislu. Dakle, ja, ono, volim da je sve na svom mestu, da je sve organizovano, da funkcioniše, pa idemo dalje onda. I sad, znaš, kad sam se osvrnuo posle dosta godina, shvatio sam da je to jedno ozbiljno pogonsko gorivo koje ne pušta. To je neki mlazni pogon koji kad malo posustanem, kad se setim toga, ono, turbine prorade, DRS se pali i ubrzavamo. I
znaš, nije možda lepo i imao sam u životu kasnije situacije isto i u poslu kad sam i radio na nekim mestima koje možda ne mogu da nazovem najlepšim iskustvima u životu, ali su bila jako korisna. Tako da ne preporučujem nikome da živi 93. ali ako već se nađete u situaciji, gledajte da iz toga izvučete najbolje moguće, a to je ono volju da se ide naprijed, da se ne živi tako, da se živi bolje. Znaš šta, mislim, ja se toga sećam kao baš klinac, ali bio se si sećam... Ali bio si vjerojatno ipak zaštićen, to su bili gromobran, verovatno. Naravno, ali jesam bio dosta dobro informisan, plus smo mi imali negde porodično, jeli, situaciju, tata se tada razboleo u najnezgodnijem trenutku i tako dalje, a on jeste bio apsolutno ono, stup porodice. Keva na svoj način, on na svoj tako način je bilo je dosta teško, komplikovano, stresno i tako dalje, ali je postojao taj neki osjećaj, mislim, bar je to bio moj utisak, ja sam bio dete, ali star mali je, baksu. Ovaj, to je u redu. Taj neki osjećaj da jako je loše, užasno je loše, ali ne postoji 30 godina traume pre toga, nego sad je loše, daj sad da se skupimo, da preguramo nekako na mišiće, jebemo mater, mora jednom proći. Imali smo i rezerve, to je činjenica. Znaš, prvo imao si taj neki pristojan, normalan život pre toga. Ja se sećam, znači, ono, moj otac je imao gomilu hobije. Sve što ima od hobija smo rasprodali tokom tih godina. Ostalo je ono, od mora fotoaparata, ostalo je jedan. Ali to je u redu, prosto, zna se šta je bitno. Ali imao si nešto, imao si neku rezervu. I imao si taj moment, dobro, jako je loše, ali proći će. Tako je, tako. Proći će jednom, ne može trajati večno. Koliko može trajati, ne znam, ali ne može večno. To je mantra koju ponavljaš, koja te održava. I činjenica, u tom obliku i na taj način nije trajalo večno. Imalo je rezidualne koji su trajali beskonačno, neki traju i danas, naravno, da. Ali nije postojao taj moment da je ta akutna kriza i potpuni haos nisu trajali večno. Da. To je moment koji je kod moje generacije u nekom zrelijem dobu trigelovala korona. Jer ti sa koronom si počelo je, pa dobro, ne, to će biti dve nedelje i onda će se da se nore, a vidi neće. A kad će da prođe? Pa možda nikad ne prođe. Da. Znaš, ok, onda počeo rat, pa je onda sve prošlo, jer rat ima tu situaciju da normalizuje sve ostale odnose, ali postojala je nada da može da bude bolje i imao si čemu da se nadaš i imao si negde, to je bio stres test koji, stres test kad preživiš prva dva udara, neće više ništa da se desi, bit će to sve ok. Naravno, kogod je to preživeo, a seća se toga, i dan danas se nije oporavio i ima taj, ono, ima tog hrčka unutra koji grebe svaki put kad dođeš negde na rizik egzistencije, ali postojao taj moment nade da će stvari biti bolje i jednom će biti okej. Okay. Drugo, ono što je recimo nama porodično bila velika stvar, sigurno ne samo nama, mnogi porodice su imale te situacije, to je možda se meni i jede Toblerone, ali ja znam da je moj stric u Sarajevu i to je jedino bitno. Tako je. Da se čujemo da je on tako okay. Tako je. I dok se nisu svi izvukli, dok se nije prepakovalo pola Jugoslavije s jedne na drugi kraj, ništa drugo nije bilo u tom trenutku važno. Mnogi ljudi su izgubili bliske ljude, mnogo besmisla se istovarilo na to podneblje, ali da kažem, oni koji danas pričaju o tome su preživeli tako sve je, to i je, to je u oni principu su srećnici, tako je. Jedino što je bitno. E sad, to su jako osetljive godine za neku, kao što si ti, moj ujak koji je moj heroj odrastanja i suštinski moj stariji burazer je tu negde tih godina prošao, je manje više isto kroz tu celu stvar i znam koliko je uvek tražio te neke prilike za neko iskustvo, nešto dobro, što vrlo često, znaš, kad nemaš para ti nađeš načina da to doživiš bez novca, uz malo više cimanja i svega toga. I sećam se za njega koliko mi je bilo interesantno sve te neke
besmislene stvari koje je radio da bi imao za džeparac. Ok, njemu nije bila ugrožena bazična egzistencija, ali znaš se, ono ostalo što želiš da imaš osim ono hrane. Mlad organizam, a prihodi niski, da. Jeste. Kako je to u tvom slučaju bilo? Kažeš da je 93. bila jako teška. Šta su bile stvari koje si šljakao i šta ti je bio kao prvi posao za koje si u fazonu, evo, sad imam posao. Da. Ne baš palačinka i sve, ali posao. Znaš šta, ja sam te 90. između oslog ono, prebrodio dosta zahvaljujući ono, tadašnjoj devojci, odnosno njenoj porodici. Ono, da ih spomenem, moram, prosto porodica Komadina, koji su mi bili drugi roditelji. To je bila veza od nekih 6-7 godina i ono, kad imaš 20 i nešto, to je stvarno duga i ozbiljna veza i tu ono, odigrali su ulogu u nekim stvarima, ali znaš, značilo je kad imaš to neke figure koje su kao roditeljske i kad znaš da kao ima negde tanjir supe da se pojede i ono, da prosto te, nećeš baš ostati na ulici, razumeš, kad tvoje roditelje, biološki majku i ovog očuha nemaš tu, i nemaš to uporište, jako je bilo bitno da imaš neku zamenu. Oni su bili stvarno izuzetna zamena i to ono, zauvek sam im zahvalan na tome. A to je krenulo bukvalno traženje, znaš, radiš ovo, ono, u stvari, jako je bilo teško inače bilo kakav posao. Jer, znaš, kad para nema, nema. I privreda je stala. Sve je stalo, sve je bilo što trangi frangi. I ja se sećam to, u stvari da bi se nešto desilo, trebalo je da se prvo desi s ekonomijom, znači trebalo je da se dogodi Avramović i dinar, marka 1.1. 24. januar 94. Tako je, upravo to. Deda Avram, da. Mislim, smejuri jedna kad pogledaš današnje, i tada je to delovalo kao ekonomsko čudo. Mislim, samo je trebalo odlučiti da se više ne štancuju pare, jer ja sećam da smo pre toga mi kao, hoće da izlaziš za vikend, onda promeniš 5 maraka u petak, jer, a drugih 5 čuvaš za subotu, jer ako promeniš sve u petak, u subotu to ne vredi. A ti treba da odeš da popiješ svoje 2-3 pivo u KST-u i ćuskaš se i imaš iluziju života, jel? Tako da je to bilo to. I sećam se da to je bilo jako smešno. Našao sam bio neki kratko, ajde sad nešto, trebaš neke te sitne posliće, nešto, da uzmeš neku kintu bukvalno danas za sutra, negde će te platiti ako mogu odmah. I ja sećam, gledaš one oglase u Politici, Novostima, gde drugde. I ja vidim oglas, traži se čovek sendvič. Šta je to? To je onaj vid reklamiranja što još u Americi postoji 40-ih, 50-ih, ti staviš na sebe onu tablu, napred tabla, nazad tabla, i na njoj je neka reklama za nešto. I šta radiš? Ideš kroz grad. Samo ti fali ono zvonce, to nismo dobili. Ja sećam, znači, to je kao klasičan idiot, ja prvi dan obuvam martinke. I u martinkama 50 puta idem od Slavije do Kalemegdana, fasujem žuljčine najgore, sledeći dan su ipak bile starke. I kao, to ti plate recimo 5 maraka za tih 5 sati. Wow. Znaš, kao tih 5 maraka, sad opet objasnim ljudima, s tih 5 maraka si ti mogao onako ozbiljno da se najdeš. Šta ćeš više u tih godina? I sad odlazim jedan dan, odlazim drugi dan, odlazim treći dan, četvrti dan, mi dolazimo, kreće kiša. Šta sada radimo? Ovi majstor kaže, jebi ga, klinci, danas nema posla, pada kiša. I ja, deću, šta ću, sad sam tu već došao da se nađemo tu nekog trga. I ja, kao, ajde odem ja kod mojeg drugara Pece, koji radi tu dole u firmi Elektrokovina u Jovanovoj, baš kod Instituta za strane jezike. On je tad počeo radi u firmi Demoćale. Popijem kafu, razumeš, kod njega se malo iščeskamo, pa idem kući. Sve što su ti momenti, klik, klik. Ja dolazim, bla, bla, mi krećemo. Znači, čovjek s kojim sam sedeo u srednjoj školi u klupi. Godinama do najboljih prijatelja. I danas. I dok on pravi kafu, ja naravno uzijem novi da gledam oglase za posao. Jer kao, šta ćeš, mislim. I ja vidim, traži se kao osoba koja poznaje film za radovi do klubu Sinđilić. U mojoj glavi Sinđilić jednako fudbalski klub Sinđilić jednako kafana Sinđilić, a to ti tako daleko deluje kad si klinac, to tamo negde ka učiteljskom naselju. Ulica Sinđilićeva broj 6, javite se u 17 časova. Znači piše ti kada dođeš. Tako izgleda oglas. Ja pitam Ćaleta od ovog mog drugara, čekaj, Pero, pa gde je ova Sinđilić? Pa tu kod Vuka. Pazi, ja živim tu groblje, razumeš? Ja kao, kod Vuka. Ok, spremim se, ja i odem. Znaš, dođem tamo, ono, 50 ljudi čeka na razgovor. Ja već kao, brate, šta je ovo? Znaš, svi traže posao, svi su neki, tako ko ja, malo stariji, malo mlađi. Znaš, šta imam u tom, to imam 22 godine. Ja
a jedan specifičnu situaciju. Meni je crko video nekoliko meseci ranije. Ja realno nisam baš gledao te nove filmove, ali pošto tako čitam novine, pratim, ja sam u suštini znao čemu se tu radi, znao sam ko je dobio Oscara, znao sam da je Bruce Springsteen radio muziku za Filadelfiju i tako sve te sitne gluposti, i ja dođem na red tamo i imaju, evo, ajde, preporuči nam ova tri filma. I ja pogledam i preporučim. Znam ko glumi, znam o čemu se radi. Bravo, dečko. Znači, svih 50 ljudi mene izaberu koji nisam pogledao ni jedan film. Ali pazi, kako kažem, blefiraš. U životu moraš da znaš da blefiraš. Ja sam još par puta u životu ozbiljno izblefirao. Nakon, vidi, možda izblefiraš jednom, nakon toga moraš da nadoknadiš to što ne znaš i onda to nije blef. Ali ako misliš da ćeš se blefiranjem voziti predugo, to je greška. Prime oni mene i ja, naravno, šta ću, ono, pozajmim neki video dok mi moji nisu došli i doneli novi švajcarske i krenemo na 4-5 filmova svako večer. Gledaj, pola filma, ako je baš dobro, odgledam do kraja. Ovo većinu gluposti ogledam pola sata vati, beleške, ko glumi, napravim ja sebi ozbiljnu bazu, čitaš one omote, sve, i ja sam, znači, za 2-3 meseca postao ono bog i batina, tu razumeš, i ko počeli ljudi dolaze zbog tebe, umeš da preporučiš film, onda skapiraš da u stvari si negde u duši dobar trgovac. I da ti, a meni je to jako zanimljivo, znaš, to je nešto što, ok, naravno to razvijaš, ali moraš da imaš valjda i neki gen za to i neku valjda socijalnu inteligenciju da prosto umeš ljudima. Da imaš neki, ipak neku zrno šarma i da ih čitaš i da umeš da im se prilagodiš u tom trenutku, i da, ali da ih ne zezeš, nego da zaista znaš, ako mu dam glup film, mogu jedno, drugi put ne mogu. I onda, ili umeš da kažeš, nemoj, taj film je sranje. Što mene gazdarica treba da ubije tada. Ja kažem, da, ali dođi sutra, kaže, hvala ti. Najbolja stvar na svetu je kad kažeš konobaru, donesi mi to. Ne, te orasnice stoje dugo, nemoj. E, a bukvalno to. I, pazi, to je bilo godinu i po dana rada. Mislim, malo je to, znaš, ono, time consuming. Ti dođeš na posao u 2:30, radiš do 9:30. Znači, u kontri si sa svim prijateljima. Dođe subota, ti radiš od 11:30 do 9:30. Dođi nedelja, u nedelju ne možeš da stojiš na nogama, spavaš, odmaraš se od tog tempa rada. Ali s druge strane, kao stvarno, gomila nekih likova ti ulazi, upoznaješ jako mnogo ljudi, pričaš s njima, oni dođu, ti napriš kafu nekima koji su ti gotivci, ja sam par prijatelja upoznao tamo. I dan danas sretnem neke ljude koji mi se jave na ulici, koji me znaju iz videokluba. Mislim, a ja znam koji je broj njihove šlanske karte, što je posebna vrsta ludila. Nema vas, jako zanimljivo iskustvo. Međutim, posle godine nešto dana malo zamor kreće, malo kreće taj odnos sa vlasnicima da se kvari, jer, bože moj, znaš, ono, ako praviš dobre pare, on treba mnogo para ti da, onda njega to svrbi. Iako je to samo procenat od njegove zarade, opet nekako on traži način da to malo smanji i onda kao, ajte, nije to baš. Rastali smo se relativno brzo. U jednom trenutku je to za 2 dana se raspalo i ok, ja se pokupim, odem, ali tad sam naučio jednu stvar. Kad napustiš posao koga ti je dosta, to je jedno od najboljih osjećaja na svetu. Kad izađeš od nekud, kao da si skinuo 100 kila sa ramena i hodaš na ovakvim vazdušnim jastucima. Ja sam tad već imao ideju da otvorim svoj videoklub. Prosto pričao sam sa ovom tadašnjom devojkom, veliki stan, 2 ulaza, ovaj ulaz ima veliku prostoriju pored, doćemo tu, hoćemo, znači nema plaćanja nikakvog zakupa. Može, ja sam već imao te kontakte, bio ja stvarno u roku od 4-5 meseci, otvorim svoj videoklub u Njegošovoj ulici, tačno iznad sadašnje Crne ovce gde je sladoled. I taj videoklub je radio 3 godine i nešto, do bombardovanja. I radio je super. Ok, tad sam naučio jednu stvar, a to je da si sam sebi najgori gazda i da ja za 3 godine sam radio i mrtav bolestan, i ovakav, i onakav, nikad, ono, jedino par puta sam ga zatvorio kad sam otišao na more i to je bilo to. Ljudi uzmu kasete, kažem da radimo 15 dana, kad se vrate, plaćate jedan dan, onda oni dođu pa uzmu gomilu kasete i tako preguramo to. Ali sam, ono, ozbiljno radio i to je donosilo u tom trenutku onako jedan prihod koji uopšte nije bio zanemarljiv. Znaš, sad koliko su tad bile plate, ne mogu da lupetam, možda 300-400 maraka, ja sam naš uspeo da mi ostane 1000 maraka mesečno, što je 97. 8. bilo onako jedna prilično beskonačna količina. Da, kao soma maraka. Znaš, to je ono, soma maraka je bio pojem, soma maraka je bio život. Mislim, to je bilo to. E, ali paralelno sa tim, znaš, sklapiraš takođe da imaš tu i neko vreme, da imaš i interesovanje, neko znanje si skupio.
ja sam, znači, čitaš i dalje i kupujem stranu štampu. Jako sam volao da kupujem ove engleske ove filmske časopise, Empire, Total Film, da se informišem o ovim filmovima, da znam šta je. Znaš, ja sam bio jedva jedini tu vlasnik videokluba koji kad dobije film, ono zna šta je, jer sam već pročitao najavu. Znaš, tižu pirati iz bioskopa, snimani kamerom, ne pitaj. Ali, sećam se. Sećaš se. Ali, vidi, znači, to se radilo. I ove, sad kao da to puno čitanja, shvatiš da imaš neku elokvenciju, imaš i neki dar malo da napišeš nešto. Piskarao sam tu i tamo i neke pričice i ove ono, ali jako mi je ložila ta malo priča da pišeš za novine. Naš pisanje novine je tad bio to, top. I ja sećam, časopis koji sam jako volao iz tog vremena je bio X Zabava. To je bio on, pop kulturni časopis koji je ređivao Pera Luković i koji je bio, ono, izlazio je kad izađe, kad skupe pare da ga objave, ali to se dešavalo bar jedno 7-8 puta godišnje. I to isto bila jedna od biblija mog odrastanja, ajde da kažem sad već i ono malo nekog ozbiljnijih godina, ali neki prirodni naslednik tog ritma koji me oblikovao. I to su zaista pisali vrlo ozbiljni likovi kojima ja, ono, kako kažem, osjećaš da im nisi ni do kolena. I ja vidim da su oni raspisali konkurs, da se pošalje tekst, pa kao pobednik će moći da postane novinar tu. Iako imam vremena da radim to videoklubu, znaš, nekad se deseti niko ne uđe po pola sata, 45 minuta, imam sam neki primitivni laptop crno-belog ekrana, težak 15 kila, 386 recimo, ali vidi word procesor radi. I ja napišem neki sumanut tekst na temu show programa Gale Videnović koji se emitovao na RTS-u. Koji je bio toliko tragičan da sam ja, znaš ono, kad se smeješ, ja oni to nisu želeli. Gost Sergij Trifunović koji, sve je bilo pogrešno, znači, Sergij je okej, ali u tom show je bio pogrešan. Imaš sve vreme onaj transfer neprijatnosti da gledaš, ali nekako, znaš, kao dobro je. Ja napišem prikaz i pošaljem. Sad, znaš, ono, kad će izaći sledeći broj, nemam pojma, i izađe sledeći broj, posle dva meseca. E, to su oni momenti koji se sećaš u životu. Znaš, što kaže, kad umrem, kad budem umirao, sećat ću se i tog. A to je da ja kupujem to na ulici od kolportera, kao tu se prvo pojavi, pa onda stigne na kioske. I krenem da listam, i vidim svoj tekst. I to je onaj moment kad se sve zamrzne oko tebe, ti nema saobraćaja, to je bulevar, ono, kraj Aleksandra, ali nema tišine, nema saobraćaja, nema ničega, to je ono, kao u filmu. Ja ne mogu da dišem, ja povraćam se i čitam kako je tri teksta su objavili, kao, ja sam to pobedio, neka devojka je bilo, s kojom ne znam šta je bilo, treći je bio Dimitri Vojnov. Eto. I kao pozivamo da se jave u redakciju. Ja sam ono, znaš kao, iskulirao sam jedan dan da se ne javim odmah, nego sutra dan. No, da ne budeš baš dovoljno. Da ne budem baš toliki paćenik, razumiješ. I ništa, ja kao javim se, oni me pozovu, upoznam se s redakcijom. To je bilo kao odlazak na hodočašće. Dakle, kao, znaš, kao da sam otišao na Hadžiluk u Meku, mislim, prosto odlaziš u redakciju svog omiljenog magazina, sve ti je sumanuto, ali kao, oni to tamo primaju najnormalnije, to je bilo vreme kada Perlo koji stvarno bio još uvek normalan i bio je cool i bio je sve okej. Okay. Mislim, čovjek koji je bio idol meni tada. I ja krećem da pišem, ja kao, ajde, izmislit ću rubriku, to prikazi video filmova koji nisu bili u bioskopima i krenem od toga i za dve i po godine ja izrastem stvarno ono u saradnika koji je na kraju radio čak i cover story, X-Files, poslednji broj X Zabave zapravo bio moj cover story, X-Files na 10 strana, jer kao veliki fan X-Filesa sam znao sve o tome i napisao sam tekst koji su vrno 10 godina posle toga pozemljivali, krali razni domaći novinari, nalazio sam čitave delove mog teksta u tuđim tekstovima, ali nema veze, nek kradu od dobrog. I tako da sam paralelno, dakle, pisao za novine, pisao sam i za tadašnji magazin Evropljanin, koji je uređivao pokojni Ćuruvija. Uradio isto neke zanimljive stvari, neke zanimljive intervjue i slično. E, i onda je došla 99. I onda je došla taj 24. mart. Ok, devojka sa porodicom se skloni u Makedoniju, jer tamo imaju rodbinu. Otac njihov, čovjek je bio, inače, radio je, on je doktor bio, ovaj radio za praktično MUP. Tako da je on otišao, ne znamo gde. I ja ostajem sam tu, znači, tom stanu ogromnom, držim taj videoklub, čuvam stan i radim i gledam šta će da bude. I
to je tih koliko 70 i nešto dana trajalo, jako čudan period. Jako čudan period. Sjeća se da sam tad propušio. Pušio sam nešto kao klinac, pa prestao. Tad sam propušio iz nervoze. Sjeća se da sam radio jako dobro. Jer znaš, to je bio onaj moment kao reakcije na to. Odjedan put naše televizije ne puštaju više američke filmove. I, ne, znaš, i gledat ćemo ruske filmove i kineske, važi, što ćemo gledati ruske filmove. Tri dana kasnije red ispe video kluba, daj nešto normalno da se gleda, ne mogu više da gledam Kekeca, razumeš, ili da gledam, ne znam, idi gledaj ruski ratni film. Dobar je, ali ne mogu više. Sve će se tad izašao Matrix. Recimo, recimo. Izašao Matrix na politici. Između ostalog, vrlo obraz. Kako su nam kvarili posao, idioti. Ali nema veze. Znači, tad je posao cvetao. Znači, mesec, mesec i po dana, ja se davi u parama. Znači, nemaš, dođe čovjek i nemaš šta da mu izdaš na kraju dana. A cijele noći ti rade videorekorderi, presnimavaš hit filmove da bi imao dovoljno sledećeg dana. Rezervacije se prave. Dok nisu krenuli da bacaju kasetne bombe. Ono, ne kasetne, nego grafitne, one izme. Grafitne koje jeli, imaju tu nezgodnu nuspojavu da nema struje. I onda ne možeš ti vratiti film, jer je ostalo video u revu gde gledaju i tako. I onda jedan put više ne zrađeš ništa. Ali okej, napravio sam kao neku rezervu. E, tu sad, to su ti neki momenti kad ti se isto život menja. Ta veza je trajala već dugo, 7 godina, i bila je negde, hajde kažem, ona je ušla jednu tešku kolotečinu, ali kao, šta sad, ajde, to je to, valjda, lepo. Okej okay je. Okay je, da. Mislim, ona devojka predivna je, predobra. Ali tu davno nema žiške nikakve, nikakvog žara, sve, ali kao, i sad, ali znaš, ta distanca između nas u stvari tebe ubaci u neko preispitivanje ozbiljno. I skapiraš da to stvarno nije to i da je možda trenutak da mi to ipak završimo. S druge strane, zezno, ti si svoju egzistenciju vezao za tu porodicu, imaš videoklub u tom prostoru i sve ostalo, ali ti shvatiš da ne može to više i da se osjećaš kao idiot i da to više ne funkcioniše i kažemo, ok, ajde da završimo. I ja u nekom trenutku to spakujem, stvari, iselim odatle, izbacim videoklub, prodam sve kasete, uzem neku lovu koja je bila dovoljna za nekoliko meseci života. U tom trenutku su bile, ako sećaš, iz Sega Mega Drive konzole. Imao sam da ubacim u neki klub kod nekog drugara koji je to rentao, tog su kapile neke pare, a ja sam otišao na more. Upoznao neku devojku, dogovorili se, otišli na more zajedno. Znači, sve se promenilo. Ja smršao, dok je bilo bombardovanje, 15 kila, jer sam se naravno u toj dugoj vezi ugojio i sve ostalo, smršao, našao drugu devojku, otišao na more. Na moru nema ljudi, pošto je prosto zašlo bombardovanje, sve je jeftino, dakle, fantastično letovanje. A onda se vraćam s more i kažem, ok, šta ću sad sa svojim životom? Dakle, one pare se troše, posla nema, ovde sam isekao granu na kojoj sam sedeo, imam 27 godina. Onda naučiš da ti novi počeci, naravno kad živiš u Srbiji, su neka normalna stvar. Ali da su negde isto dobra stvar. Da te jednostavno izbacete iz tog nekog, iz zone komfora u kojoj si dugo bio i da realno si stagnirao si i poslovno, i intelektualno, i emotivno, svakom pogledu, i da je možda vreme da kreneš dalje. I počnem tražim opet posao, da vidim šta će biti, i tu sad se desi opet jedan vrlo zanimljiv moment, gde ja vidim da traže, otvorili su prodavnicu muzike u Beogradskom Izlogu dole u Podrum, IPS tadašnji. Oni su držali bilet servis, imali su prodavnicu stranih knjiga i upravo su otvorili music store, mislim sa rezancima naravno, narezanim bugarskim i ostalim diskovima, ali to je tako bilo tada. To je dakle početak neke 2000. godine. Ja se prijavim, isto razgovor, sve, ok, prođem. To je, uglavnom sam prolazio život na takvim razgovorima. Problem je, znaš, da su i vlasnik firme mladi, njegova žena je mlada i da su vrlo cool ljudi, normalni ljudi, da tu radi jedna skroz ok ekipa. Iako, znaš, nije to neka lova i ti počeš za nekih 200 nečega, šta gotovo bilo evra i marke, još se ne sećam, ali opet to te hrani, to ti daje da preživiš. A i radiš, brate, nešto na što se ložiš, što dosta pomaže. Jeste, jeste, apsolutno. Radno vreme 6 sati, cool. S mene, cool. Svaki drugi vikend se ne radi, cool. Imam 27 godina, brate, mogu volo rebdi, čupam, sve može. I radio sam tu nekih godinu dana u radnji, onda kao, e, ti deluješ da bi mogao da radiš nešto bolje od ovoga. Pa šta? Pa šta mi nudite? Pa kao, ajde ti pomogneš da radimo nabavku.
ono, komunikacija sa dobavljačima, dobit ćeš svoj kompjuter, dobit ću svoj kompjuter, imat ću vezu sa internetom, wow, dobit ću vizit kartu, sve to cool. Mislim, oni su casual ekipa bili, nije to bilo i dalje. Mislim, ja sam inače jedino svoju kravatu u životu stavio iz zezanja za neku novu godinu i to je bila jedina kravata mog života. Odelo nikada nisam obuku u životu, sad ću napuniti 50. Znači, može sako nekad na farmerke i to, ali eto, ne hvalim se, prosto kažem kakav sam čovjek, ništa drugo. Ko voli, super. Neka cveta hiljadu cvetova. I počinjem tu da radim. Ok, varijanta što opet uspevam da pronalazim te neke tezgice, malo da pišem nešto. Počinjem uskoro pišem i za Yellow Cab, koji je u tom trenutku bio onako u uzletu i tu priču polako razvijam. A što se ovoga tiče, tu radim još godinu dana i nakon toga, opet kroz poslovne kontakte, upoznajem čoveka koji je vodio video sektoru, TacVision. Ako se sećaš, TacVision je bio najozbiljnija filmska distributorska kuća kod nas. Oni su tad imali ugovore sa Warnerom, što uključuje New Line Cinema, a to je bitno zbog Lord of the Rings. Mislim da su imali i Fox i radili su jako dobro. I ponude mi da pređem kod njih. Kao da radim marketing, pošto sam ja ovde više bavio nabavkom, ali kad treba i marketing, delujem da sam dobro za to, pa kao za video sektor. Iako plata nije neka velika razlika, ali izazov, filmska kompanija, filmovi, mislim, ok, ovde se radi o muziku, o nabavku i to je super, a sad je ovo neki novi nivo. Oni su imali takvu bioskop tada i sve. Znao sam za neke likove koji rade tamo, koji su velike face. I ja kao, ajde pređem. I sad pazi, iz jedne firme koja je bila ustrojena jako, što mi smo se zezali posle taj IPS, je stvarno bio Google pre Google-a. U smislu da je imao taj neki moment, radilo se sa lepim stvarima, ali vrlo negde opušteno. Uvijek dolazi sve od osko. A pošto su vlasnici bili dosta cool, to su bili ljudi koje ja srećem na koncertima u Domu omladine. Sretnem ih na Adi, voze bicikl. Mislim, odmah shvatiš da... Normalni ljudi, vrlo normalni ljudi. Desilo se svašta posle i ok, ali ja ružno reč za njih nemam u smislu odnosa prema zaposlenima. Dok, vjerojatno, kada je krenuo posle raspada, to je druga priča bila, ali ja ih pamtim dobro. Ja prelazim u ovu firmu koja je drugačija. Tu u stvari upoznajem kapitalizam, ali pravi. Dakle, vrlo surov, vrlo ono profit-oriented, ali u nekom smislu da je samo to, to je okej, okay, prosto neki način upravljanja koji se meni nije dopadao i koji se dosta zasnivao na pritisku, na nekim lošim odnosima, što je šteta, zato što je to bio izuzetno kvalitetan kadar. Tu ostajem godinu i po dana. To je bio onako jedan dosta heavy period u mom životu i svašta nešto tu nije bilo dobro. I privatni život i ovo, ali bila dobra škola. Znači, vraćam se na ovu 93. koja je bila isto dobra škola. Ovo je 2002. 2003. kad ti u stvari skapiraš, ok, možda sam ja malo zeznuo što sam otišao iz one firme, ali sad da vidimo šta ćemo. Odredim ja tu godinu i po dana i sad, znaš, kad premotam film isto, bilo je teško iskustvo i bilo je ono slučajeva kad ješ na posao, a imaš onaj čvor u stomaku, a kao, ajde, živiš od toga, nemaš ti sad tu mnogo izbora. Međutim, na kraju benefit tog posla je bio, ok, naučio sam svašta, stekao sam zanimljive kontakte i ozbiljan socijalni kapital. Dakle, ja sam odande izašao sa kontaktima sa ljudima koji su tamo radili, koji su nakon toga u sledećih 10-15 godina postali vrlo ozbiljne face u biznisu, različitim stvarima. Radio sam i sa Markom Čkonjevićem, i sa Draganom Jeličićem, i sa Denom Petričevićem. Den je bio direktor Beogradske arene. Dragan Jeličić je, mislim, da danas urednik filma na Pinku, vjerojatno najveći poznavalac filma kod nas. Marko Čkonjević bio direktor marketinga u Cineplexu, u MCF-u, sada vodi svoju firmu Fame. I to su ljudi koji, Ivan Hinić, s kojim sam radio isto, koji je sad direktor u Cineplexu. Dakle, to su sve na kraju ostvareni, uspešni ljudi s kojim sam ja nakon toga u kasnijoj karijeri u stvari jako lepo sarađivao. Vladan Sretenović, direktor marketinga u Blicu, posle direktor tog Blica, mislim, isto iz distributorske kuće. To su ozbiljni igrači i sjajni ljudi. I nikom tamo nije bilo mnogo lepo, ali su svi oni jako puno naučili tamo i odneli nešto odande, neki kvalitet.
E, onda se dešava jedan zanimljiv preokret, ja na nekakvoj žurci srećem vlasnike ove firme u kojoj sam radio, koji me pitaju kako sam, šta radim, a ja kažem, ok sam, ali pa kako ti je na toj firmi, ja kažem, pa onako. Bilo je još koliko toliko ok, onda se desilo ubistvo Đinđića, onda je bila ta drama, sećaš se vanrednog stanja, Sablje i sve, a onda je to isto malo uticalo na posao, a to je onda uticalo i na plate i na sve ostalo i ja kažem, mislim da bih menjao posao, a oni se značajno pogledaju i nakon toga dobijem poziv. Dobijem poziv, dođem na razgovor, da bi oni volili da se ja vratim, da im je žao što sam otišao, da bi želeli da im vodim strane dobavljače, strane ove komitente, dakle, da nabavljam muziku iz inostranstva i te stvari i malo da se pozabavim tim marketingom koji kod njih u suštini ne postoji. Dogovorimo se oko uslova koji su bili vrlo okej u tom trenutku i ja pređem i odahnem. Dakle, dođem, ovi su međuvremenu porasli, dosta krenuli da otvaraju ove IPS shopove, onda je bio onaj Mamut, sada Vulkan u Sremskoj, to je već bila onako ozbiljna revolucija i to raste. To je onako već postaje vrlo respektabilna firma koja se širi. Ja prvi put u životu dobijem zadatak da odem na, recimo, sajem u Cannes, sajem muzike Midem, što je onako ozbiljno iskustvo. Ti ideš sada i pregovaraš s nekim dobavljačima u Francuskoj, u sred zime u Cannes, gde je 20 stepeni. Mislim, onak prvi put vidiš da taj posao možda bude i zanimljiv, jer tu ima svega i svačega. I počinjem da postavljam taj marketing na neke zdrave osnove i, kažem, opet paralelno se dešava, ja sve više pišem za razne neke magazine, to su neki moji dopunski prihodi, da od kojih ja uspevam da organizujem svoj život, da živim koliko toliko ipak udobno. To je neki period kada ja upoznajem i moju sadašnju suprugu i ulazim u vezu s njom i tako da se i taj privatni emotivni deo sređuje i, ajde da kažem, od tog momenta, neke 2003. ipak kreće taj neki lagani uspon, koji se vreme, eto, išao lepo i ove, što je dobro. Dakle, nije bilo nekih velikih turbulencija, bilo je teških momenta jer prolazimo svi kroz to, ali nekako je, ipak ima svoj uzlaznu liniju. Tu sam radio još par godina, postavio stvari dosta dobro, dok nisam u nekom trenutku osetio da stvari postaju lošije. Ne po mene konkretno. Moja plata je bila dobra, moji uslovi su bili dobri. Ali shvatiš da je ideja o širenju nije baš na najzdravijim osnovama i da se recimo radi ono što se meni ne dopada, to je ajde neko ovi što im dugujemo pare sačekaju još 2 meseca da mi otvorimo još jednu knjižaru od tih para, pa ćemo onda da im vrati, a onda to bude 3 meseca, onda to bude 6 meseci, a onda ja dogovorim neke stvari, kad treba da platim, nema para, se plati. E, reci im, bit će sutra, ja kažem, bit će sutra, onda ne bude sutra, onda moj obraz kreće da se ono kruni. I ja shvatim da u jednom momentu ja imam veću platu nego budžet za marketing u firmi koja u tom momentu ima 5-6 knjižara. Tu nešto nije u redu. Ali opet ono, šta sad? I onda, znaš, opet su tu te neki momenti kad čovjek stvarno se pita, jel ovo Trumanov show, jel mene neko zeza, kako se te stvari tako dešavaju? U momentu kada razmišljam gde ću i šta ću, srećem neku poznanicu na ulici koja mi je ovako, znači to je kraj 2005. godine, ja mislim. Da. Ona me zaustavlja, kaže, googlala sam te danas. Pazi, googlala, znači Google je tad već bio ozbiljno sredstvo za traženje. I ja kao, što mene? Pa kao, počela se radi u nekoj firmi, koja radi sa nekoj stranoj firmi, pa treba nam čovek kao što si ti. Kakav je to čovek kao ja? Šta sam to ja? Ajde kao, daj mi broj telefona, zvaćemo te. Misteriozno, ok. Znači, to se dešava neki novembar, decembar. Zovu mene. Ispostavi se da je to firma koja je lansirala onu priču knjiga na kioscima. Sećaš se ime Ruže, kako ne? 300.000 uzvečenje novosti i slično. To je bila firma, španska firma Mediasat sa sedištem u Madridu. Licencu da radi za njih, otvori firma ovde, uzela je Maja Teljević, žena koja radila u Vijestima kao direktorka marketinga i odradila taj posao sa Špancima i onda rekla, mogu ja da vam vodim ovaj deo Evrope, žena izuzetno vredna i sposobna i pametna i uzela to da radi, a onda je shvatila da bi je dobro došlo neka vrsta urednika, to jest čoveka koji dobro pozna. Će da se bavi tim. Da, se bavi tim u smislu,
da pravi te kolekcije, da zna koju muziku, koje filmove, koje knjige, kolekcije da sklapamo i da nudimo. Pazi, radila se cela bivša Jugoslavija plus Bugarska i Rumunija, što je ozbiljen zahvat. Ja odem na razgovor s njom, to dobro prođe. Nakon toga prvi put u životu uradim razgovor preko Skype-a, što je meni onako bio ozbiljan šok, sa Špancima u Madridu, da oni vide kakav sam ja. Prođe sve dobro, ja dobijem info da me primaju za bolju platu, za obuku od 8 dana u Madridu i garantovano ozbiljna putovanja. Znači, ceo region plus povremeno odlasti u Španiju. Kako bih ti rekao, zvuči dobro. Posebno u situaciji gde si ti se već nakupio neke gorčine, nezadovoljstva i toga da se u stvari tvoje ono što govoriš ne sluša i da skrećeš pažnju da neke stvari nisu dobre, ali to, ok, svako ima pravo da vodi svoj posao kako želi, naravno. Ja tu saopštim da odlazim, to bude primljeno onako. Malo ljudi neke stvari vole lično da shvate, pa kao, znaš, izdao si, zabio si nož u leđa što odlaziš i tako. Mislim, ok, odlazim, mislim, treba se pozdravimo ko ljudi, idemo dalje i da ako postoji neka šansa u budućnosti, sarađujemo. Bar ja takav neki stav imam prema ljudima koji sad rade u firmi sa mnom. Ako nađu nešto bolje, drago mi je. Žao mi je što idu, ali hej, svako od nas ide na bolje. I pređem ovde i bukvalno posle nekog dana odlazim u Madrid, stvarno na 7-8 dana obuke, sve plaćeno, dnevnice, ručkovi, rad ceo dan, naravno, u toj firmi. Firma se nalazi, inače, u Torre Picasso na 35. spratu, pored Santiago Bernabeu stadiona i tako. Sve to onako, wow, kao baš te pukne u glavu. Skapiraš vrlo brzo, malo si fasciniran, malo imaš onu frku, malo si ti neki mali iz Beograda i Srbije, međutim, vrlo brzo skapiraš da ti dosta znaš. I da nisi ti baš tako bez veze, a skapiraju i oni, što je dobro. I da u stvari, znaš, kad krenemo bilo čemu da pričamo, ja stvarno znam to. I krenemo da radimo i radio sam tamo neke 2,5 godine. U nekom trenutku smo promenili partnera u Španiji, pa smo uzeli nekog iz Barcelone, što je bilo super, jer smo onda išli u Barcelonu malo. Znaš, dosta ovog Madrida. Ja sam za tih 2,5 godine stvarno, bila situacija kada ne znaš gde si se probudio, jer kao bio si u Ljubljani, Zagrebu, Bukureštu i Sofiji u 15 dana, ili si išao si do Sofije, dakle si letao za Bukurešte, nema direktnog leta iz Beograda, pa si spojio dva klijenta, pa se budim u Bukureštu i nisam siguran gde sam. Ok, ali pičeš, radiš, ok, su rezultati. Išao sam na sajmove knjiga, Bolonja, Frankfurt, nalazio tamo isto dobavljače i jako dinamičan posao. I čini mi se u pravom trenutku u mom životu. Znači, tada još nisam imao ni decu. Tada je, kako kažem, 2007. smo se venčali, supruga, dakle, to je onako period kad ti u suštini možeš to da voziš i možeš da radiš. Dobro, to je 35 godina, to je u suštini trenutak kada si ti taman dovoljno sazreo i taman dovoljno prošao da možeš te neke najodgovornije stvari da preuzmeš i da ti ne bude frka. Apsolutno. I učiš u hodu. Isto, sve učiš u hodu. Dovoljno mlad. Tako je. Dovoljno mlad, dovoljno iskusan. I umeš da ceniš to što ti je dobro. I što ti je plata bolja i što imaš te dnevnice i sve ostalo. Shvatiš da to baš nema svuda. Znaš, i radiš. I to je trajalo do 2007. I onda se dešava zanimljiva stvar. To je isto tih prelomnih tačaka u životu. Kako sam to dosta često išao u Sloveniju, uglavnom automobilom. Sad kad uđeš u Sloveniju, uglavnom što radiš, shvatiš na onu stanicu, tamo prvu petrolovu, pa vinjeta, pa benzin, u maršeu pojedeš nešto ako si gladan. I u nekom trenutku ja shvatim, tu stoje neki stalci sa magazinima. I kao, okej. Okay. City magazin, šta je ovo, slovenački neki magazin. Pazi, u tom trenutku već pišem za neke novine razne, Yellow Cab bio besplatan, pa je počeo da se prodaje, pa ovo, pa ono. Ja dosta dugo pišem, dosta dugo znam te magazine, ovo je besplatno, uzimam, vrlo je zanimljivo. Kao taj novinski papir, dobra štampa, sadržaj pravi, urbani vodič, time out fazon ili već kako. Ok, ovo izgleda. Tiraš 60.000 u Sloveniji, bok te masa. Zato, koliko razumeš slovenački, čitaš, ali to je onako, kolažnog tipa, do se bavi kulturom, zabavom, modom, ono što pokupi što ti treba. I mene to krene da kopka. E, čitam onaj impresum i shvatim da se štampa u Belgiji. Zašto bi Slovenac štampao novine u Belgiji? Mislim, ja znam, sam sarađujem sa tom trenutku sa slovenačkim štamparijama i znam da postoje odlične štamparije u Sloveniji.
vidim koji štampa, opet malo kompjuter, internet, shvatim da tu postoji nekakva belgijska kuća Rularta, koja je u stvari vlasnik licenca taj City magazin. Ok, znači ovo je licencno izdanje. Zašto ovo nema u Srbiji? Ovo je, ako je prolazi u Sloveniji, koja je tako mala, zamisli u Beogradu, u Srbiji, mislim, to bi razvaljivalo. Pazi, to je znači 2007. godina. Kraj 2007. I ja ne budem lenj i iskontaktiram te kontakte u Sloveniji koji su bili unutra. Meni odgovori ta neka tadašnja direktorka slovenskog izdanja Petra i kaže, jeste, mi smo licencno izdanje, evo kontakt čoveka Igde Val, on je u Belgiji, on je nama nadređeni. Ja napišem mail čoveku. I pitan ga, kažem, video sam to, super izgleda, imam iskustva, mislim da bi to moglo u Srbiji da radi, da li su oni zainteresovani za Srbiju? Čovjek mi odgovori vrlo brzo. I kaže, hvala na kontaktu, interesantno, jeste, imamo sad još neke planove, ali javit ću vam se. Ok. Januar, februar 2008. Opet se javi, kaže, e, radimo na hrvatskom izdanju, ali kao, interesantna nam je priča oko Srbije, javit ću vam se. Ok, ja sad ovo svoje redovno radim. Se dešava ona katastrofa početkom 2008. napadi na ambasade, ako se sećaš, ono, oni mitinzi, Kosovo, Srbija, Kosovo za patike i ostalo. Krenu da pale one ambasade, ja gledam na televiziji, rekao, krenu na Belgijsku, ja idem da branim, rekao, pa ako me vide ovi, razumeš, ako me se sete za dan bezbednosti. Ali to nekako proći. I ovaj čovjek se javi, kaže, biste vi mogli doći u Sloveniju da se mi upoznamo? Naravno. Ja uzmem, znaš, pripremim, jer je domaći zadatak, spremim neku analizu tržišta, znam, pozovem neke ljude koje znam, vidim malo udeo izdavača, vidim neki obrt, ko su glavni igrači i odim se ovako fasciklom sa nekom ozbiljnom prezentacijom. Nađemo se mi u tom nekom hotelu, stari gospodin, onako uglađen, vrlo fin, ljubazan, 4 sata smo sedeli. Sve mi ispitao i kaže, hvala vam, ja sam impresioniran, javit ću vam se. Toliko. Prespavam, vratim se u Beograd, nastavim ja sad. Ok, sledeći poziv, ja bih došao u Beograd. Tad i tad. Nema problema, sačekat ću vas ja na aerodromu. Kaže, otišao sam u nekom hotelu, izgleda da nije u centru. A on spostavi se, čovjek dolazi, što je ispalo dobro, ali nema mesta u hotelima, zbog toga kada je bila pesma Eurovizije u Beogradu. Znači, našao je neki čudan hotel na Ceraku, jer je to bilo i jedino slobodno. I ja ga vozim na Cerak. Ok, samo smo se smestili, onda smo otišli do Beograda i ja sam njemu pokazao Beograd uzduž i popreko. E, u tom momentu, znaš kako izgleda Beograd 2008. za pesmu Eurovizije? Nakićen, zastave, baloni, ispeglan, očistili se. Znaš kako mi umemo kad treba? Retko, ali impresivno. To ono priča ono za olimpijadu u Sarajevu, kako su utegli Sarajevo samo tad, tih 2 nedelje. Ele, on, čovek šokiran. Pa ja nisam znao da je Beograd ovakva metropola, neko nisam ni ja. Pa vi ste veći od Zagreba, pa rekao skoro duplo. Sad ja malo kitim, razumeš. Ono. U tom momentu se nešto Mercator, to je Delta City, ja mislim da je tek bio otvoren. Evo imamo i tržni centar. Znaš, i on kao stvarno, ljudi kao kako su mladi, lepo obučeni, pa rekao, mislim, se zadnje pare ćemo dati na garderobu, ono, leba nećemo da jedemo. Ali vidim ja njemu zasijaju oči. Kaže, ovo je super, kao, javit ću ti se. I zove me i kaže, ej, kaže, radimo lounge hrvatskog izdanja u Zagrebu, ajde doći, da upoznaš vlasnika firme. Sad tu već frka, znaš, kao, šta sad, ništa, sedim ja u kola, bukvalno, to je bilo dođi u 7, u Esplanadu, naravno, gde drugde, ja završim, posedim u kola i u Zagreb. Dolazim, parkiram se, ulazim unutra, vidim ih, sad tu ekipa iz Hrvatske, ekipa iz Slovenije, ovi Belgijanci došli na launch, uveč je launch, žurka neka i sve to, i vlasnik firme, Rigdenolf, je onako ozbiljan gospodin, isto, to je vrlo interesantno, ti ljudi što su moćni i bogati, to su prizemni i fini. Dakle, nema nikakvog bahaćenja, znači, on je čovjek koji ono, meni pružio ruku, naklonio se, predstavio se, rekao ko je, šta je, i zamolio me za 15 minuta mog vremena, jer me kolega preporučio. Ja sam 15 minuta pričao s njim, ali mi je postavio 10 pitanja, to je bilo to, hvala vam puno. Hajmo sada idemo da lansiramo zagrebačko izdanje.
prođe sve to ja, znači žurka, tada ta kolima, tri noću ja za Beograd. Nakon toga on kaže, vidi, dopao si se vlasniku, ajde mi da pravimo biznis plan. Pa rekao, kako? Nisam baš radio takve biznis. Znam ja da napravim neke planove i sve, ali ovo je vrlo ozbiljno. I on mi ovaj pošalje, ono, Excel napravljen, e sad ti ga popuni. Alo Bing, kako vrat? Dakle, drugara ovog mog pecu, jeli, kako se računaju plate? Koliko beš ide ovaj doprinos na platu? Množi sa 1,67. Ok, ubacu 1,67. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ok, Excel sam samo držao u malom prstu, to je bilo super, ali gomilu informacija ti nemaš. E, onda zoveš ljude koje znaš. I onda ti ljudi te informacije od cene štampu. Dobro, štampu smo mi radili prvo u Belgiji, ali toga kolike su plate, koliko ljudi očekuju, kako se računa, koliko su troškovi. Imao sam dobro iskustvo iz ove firme koje sam u tom trenutku radio, ovaj, jer sam prosto, to je mala firma bila, ja sam negde po ugledu na tu firmu i svoju napravio, jer na kraju gledaš ono što si naučio. I uspeo da napravim taj biznis plan koji je bio onako, u tom trenutku delovo realno, niko nije znao da stiže 2009. To se dešava sve, znači, u junu 2008. Junijul. Napravimo mi, i to kao kažem, tako oni prave te biznis planove, kažu, ajmo mi da probamo za 3-4 godine da budemo na nuli. Ako peta godina bude neki profit, to je super. Što je okej. Okay. Napravimo oni, stvarno, pazite, dakle, prva kalkulacija je bila 80.000 minusa prve godine, sledeće godine probamo da gađamo blizu nule, treće godine probamo napravimo nešto, pa četvrte da navučemo da ukupno sve bude na nuli, pa ok, ja verujem da to može. Napravimo mi projekciju i on mi samo jednog dana javlja, imamo zeleno svetlo. Da li možeš prvi broj da izbaciš u oktobru? Znači jul mesec. Ja kažem, kao i uvek, naravno da mogu. Pazi, sam sam, ne postoji niko, ja nemam nikoga. Ja u životu nisam pravio novinu, samo sam pisao za nju. Ja nisam u životu ušao u marketinčku agenciju. Ja maglovito znam ko je tu igrač i ostalo, ali imam jako veliku volju i želju i ovi ljudi mi otvaraju firmu. Oni, znači, Deloitte dolazi, lokalni Deloitte mi otvara firmu, jer Deloitte otvara u svakoj zemlji firmu za njih i polažu ozbiljan kapital i daju mi ovlašćenje. To je onako moment kad ti malo zapitaš jel se ovo dešava i kad pričam s ljudima oni mi gledaju belo i trepću i kao koliko su para stavili, toliko. I ti imaš potpis. Da. Pa kako? Pa reko ne znam. Posle toga ja pitam, prošlo više godina, kad sam ja pitao ovog mog nadređenog ovog Iga ili Hjuga kako smo ga zvali, kako ste se vi bre odvažali da meni nekom levaku sa Balkana date tolke pare da me puste da radim. A on kaže, pa tako stvari funkcionišu u svetu. Dakle, nađeš, prvo nađeš čoveka. A onda ako je čovek dobar, onda mu daš kapital i know-how i pustiš ga da radi. I pomažeš. I na kraju uzimaš kajmak. Aha, okej. Okay. Mislim, ja sebi ne bi dao tolke pare. Okej. Okay. U svakom slučaju, ja onda imam tako nekad u životu stvarno više sreće nego pameti, ali uspem da skockam super ekipu ljudi u roku od mesec dana. Znači, dobra prijateljica, udata za mog super prijatelja, je bila uređivala kafe bar. Kad sam mi došao, objasnio koncept, rekla, ja prelazim odmah. Ovo je genijalno. Besplatni, ono, kulturni magazin, lifestyle, koji se deli u ogromnom tiražu u Beogradu, a posto ovaj u drugim gradovima, po ovo je ono, ne mogu više da pišem za ono 1000 čitalaca. Dobar drugar iz IPS-a koji je bio tamo, praktično vodio malo prodaju, pa među vremenu malo lutao, hoće da mi vodi distribuciju. Odlično. Direktorka firme koju sam upravo napustio, koja mi je izgledala izljubila i pokazala kako normalni ljudi reaguju kad odlaziš iz njihove firme na nešto bolje, mi je preporučila osobu koja će mi raditi sales oglasnog prostora. Drugu smo našli ovako i još tu par ljudi mi skockamo ekipu. Mi smo krenuli u akciju prodaje oglasnog prostora, za prvi broj nismo još imali kancelariju, ali smo imali prezentaciju, oštampanu vizit karte, mobilne telefone, kompjutere i krenuli u akciju. Ja umeđu odem u Belgiju. Tad shvatiš kolika je to firma. Znaš, oni su bukvalno uradili ovako ogromnu zgradurinu u tom nekom Roselar malom gradu, dakle u stvari rodom, ta porodica vlasnika, ogromna zgrada sa 400-500 ljudi. S druge strane, ogromna zgrada koja je štamparija, a između Konokvasteriksovo selo je rodna kuća koja je sačuvana i ostavljena. E, tu on prima gosti, tu se ručava i to je lepo. Znači, to je genijalno.
I tu poznaš i tamošnju ekipu i svi su užasno srdačni. Nema nikakvog ono, ni podcenjivanja, ni kao ti sad neki treći svet. Ne, ti si kolega, tebi žele sreću, šta ako nešto treba zovi, dobiješ ti gomilu nekih primjera kako se šta radi i kreneš da radiš. Ali dosta su bili fleksibilni, dosta su bili u fazonu, vidi, ti znaš specifičnost tržišta, ok, vozi. Gledaj, imaš neki ono, okvir, ali radi u njemu. I ovaj, i mi krenemo da radimo, i to je ono bukvalno ti poslednji trza i pre krize. Mi napunimo broj i ovaj, napravimo neki prihod 20 i nešto hiljada evra u tom prvom broju. Znači, na ono, bukvalno na ime, na ne znam, na budalo, što bi rekli naši ljudi. Ulazili smo u firme, držali prezentacije, ja sam održao recimo, dešavalo mi se da imam tri prezentacije dnevno kod različitih klijenata i agencija. Ko Kirby da vališ? Ko Kirby da vališ? E, bukvalno gurem nogu u vrata i ne mogu da zatvore. Ali onda učiš u hodu. Počne da osluškuješ, vidiš koja priča im prija i isto, kažem, razvijaš taj social skills. I kad smo, i da, desilo se da je bio taj neki veliki meeting, bar ovaj sastanak u Belgiji, da su došle sve redakcije, baš kad je bilo štampanje našeg broja. I ovako, bukvalno mi dolazimo i čeka nas oštampa naš broj koji treba da sedne na kamion i da ode u Srbiju. I mi uzimamo onaj časopis, listamo ga, on lep, pa oglasi, pa Nike na dve strane, pa VIP cela strana, pa ovaj, pa Mercedes, pa Lexus, pa oni svi fascinirani. I kaže meni ovaj Hugh Higg, kaže, svaka čast, nisam verovao da ćeš uspeti. A ja ga gledam i kažem, a čekaj, postojala je opcija da ne uspem. Pa naravno, ljudi kao ne uspeju da napune, pa pomerimo mesec, dva. Hrvati? Ma oni su tri meseca pomerali dok nisu skupili dovoljno oglasa. Ja, znaš ono, i a, kao, ovako. Dobro je da nisi znao. Dobro je da nisam znao, jer bi se opustio, naravno. E, ovaj, i umro sam od smeha, ali uspelo je sve dobro. I mi smo izgurali ta prva tri broja, oktobar, novembar, decembar, pokidali. Decembar je bio tipa 30.000 evra prihoda od oglasa na 64 strane. To je sipalo, to je ispadalo. Znaš. I ti u tom momentu kažeš, ah, uspeo sam. To je to, sad samo može da ono, kidamo. Plata mi je dobra, uslovi su mi super, službeni auto, sve, sve, sve. I dođe 2009. I, ako klik, neko je ugasio svetlo. Januarski broj, prihod, znači ovaj ima 30.000, 6.000. Ne možemo štampu da platimo. Od jedan put, katastrofa, februar, isto, neka užasna beda, mene kreće hvata frka. Svi ti govore, nema budžeta, nema oglašavanja, ne zna se ništa. Dakle, malo se zaboravilo, ali to je bio užasan udarac na tržište tada. Nešto se marketinga tiče, bukvalno je sve stalo. Sve je stalo. I... čekaj da vidimo šta ćemo. Ono, first things first. Jebate. I mi, znaš šta ti imaš tu 6-7 ljudi na plati, troškove, ti su neke dobre plate si ljudima dao u tom trenutku. Znači, shvatiš da nemaš love za funkcionisanje. Ja zovem ovoga i kažem, ima problem. Kažu, nema problema, uplatit ćemo vam pare. Ako može to, pa naravno, pa kako ćete? Moraš platiš ljude. Iako, aha, okej, uradim ja sad tu neke stvari, malo isečem neke troškove, dogovorim sa ekipom da ćemo da malo smanjimo plate, jer nije realno. I ljudi zaista su, znaš, vide da ne pravimo pare, a da ih trošimo. Svi odreaguju, okej, rekao, moramo da čuvamo čoveče radna mesta. I stvarno, znaš, nije tu bilo problema. I što je bilo jako zabavno videti da mi, recimo, reagujemo tako i ovaj dođe i kaže mi, znaš, ima problem, malo ovi u Hrvatskoj ne kapiraju. Oni ne kapiraju. Oni cepaju troškove, oni... Kao, ja sam rekao da si ti sebi skinuo platu, oni su me gledali belo. Kao, stvarno? Pa ja kažem, dobro. Ali ta Hrvatska se ugasila vrlo brzo. Tako, šalješ neku poruku. Nećeš ti njima uštediti neki novac, ali si poslao poruku da nisi u fazonu te boli uvo, nego da ti je stalo, da ćeš ti iz svog džepa pokriti deo tog manjka. 2009. je bila prilično zeznuta, ali smo uz njihovu podršku preživjeli. Sećam se krajem 2009. opet taj godišnji miting. Sad, koliko je onaj 2008. bio ono, kidamo, 2009. je bila onako malo grobnjanska atmosfera. Svi su pravili minuse. Dakle, i oni imaju u Parizu časopisi ono, po Evropi, svuda je bila katastrofa. Tako da se ja skapirao da smo mi u stvari mali gubitaš tu. I ja dolazim tamo i sad očekujem, ako sad kad nam kaže, e, ajde ljudi, da popijemo, pojedemo, pa da se razilazimo, leba nema, izlazi ovaj vlasnik firme i kaže,
ja sam došao danas da vam čestitam. Kreće ono, znaš, ono, gledamo se, ovo neka skrivena kamera. Kaže, mator je odlepio. Gotovo, popio je viski više i ćao. A on stoji sa ovako čašom šampanjca uglađen. Znaš, ono, ono dvoredno delo i sve, ono, naočari sa zlatnim okvirom. Kaže, došao sam da čestitam i da vam se zahvalim. Na čemu? Da vam čestitam što u ovako teškim vremenima radite tako dobro i da vam se zahvalim na brizi za firmu. I da vam kažem da je firma uz vas i za vas i da će ovo vreme proći. Brate. Znači, ono, dođeš da mu poljubiš ruku. Bude tu još par finansijskih injekcija s njihove strane u tom trenutku do, i onda negde sredinom 2010. kreće da ono, popušta pritisak i kreće da se radi. E, te 2010. godine, kad sam već došao do nje, sam takođe drugi rukavac ove moje priče pokrenuo, a to je izdavačka kuća Buka. Ideja za to se kuvala dosta dugo i ja sam negde kao strastveni čitalac knjiga shvatio da na tržištu postoji prazan prostor i da postoji, da postoje knjige koje bih ja čitao, ako nas ih nema. Savremeni autori, savremena tematika, drugo, jako me se kiralo kako knjige kod nas izgledaju, kako su ružne, kako su neatraktivne, kad odem napolje, ja kupujem knjige koje izgledaju fenomenalno, koje su izdizajnirane fantastično, igraju se ljudi fontovima, bojama, materijalima, ovde kod nas sve onako generički cepaj samo. Ok, ima svetlih tačaka i ja sam se njenih, na njih i ugledao, jako sam volao kako radi geopoetika, lom, bilo je tu nekoliko stvarno dobrih izdavačkih kuća, ok, ovi veliki su veliki, dakle, Laguna, Vulkan, to je sve u redu, to je prosto industrija. Ali gledam ove manje, sam izdat BD2 je lepo radio u tom trenutku, ok, oni su bili deo velike priče, pa im je bilo lakše, ali svejedno, dobar je bio izbor, lepo su knjige izgledale. Da, imali su. Imali su. Johnny A. Netsu da jest, to bude jest. Na jednom nestvarno dobrom nivou to, u tom trenutku. Ali to gledaš kao neki uzor. I ja shvatim da postoji prostor, definitivno. Sad, koliko ja znam u tom poslu, pa ne znam mnogo. Ali opet znam ko zna, mogu da pitam, mogu da se posavetujem. I ovo je sa City-em se ustalilo. Neki novac sam uspeo da uštedim, jer već tako, već u tom trenutku dosta dugo ja okej, zarađujem. Nije sad to neko ludilo, ali ja sam od ove 93. naučio da štedim. 10 evra, 10 evra, 500 evra, 500 evra, nije bitno. Koliko se ima, toliko se uštedi. I kažem, i onda se dogovorim s suprugom da kao pokrenemo to i ajde kao da izaberemo neke prve naslove i opet ti neki trenuci kad kažeš okej, ja nisam sueveran, ali neke stvari se jako lepo nameštaju u životu. Ja sam izabrao par knjiga Frederika Becbedea, francuskog autora koji je ovde bio dosta popularan, međutim, izdavačka kuća Plato je radila kako je radila i izgubila je prava na njega. I on je bio slobodan. A to niko nije kapirao od ovih drugih izdavača. Ja uputim pismo agentima i dobijem pravo na dve knjige. I kažem, ajmo prvo ove dve. I one krenu da se prevode, već kako to ide, pa ćemo mi to lagano lekturu, korekturu, ne žurimo nigde, polako, registrovao sam firmu, našli smo dizajnera, Ivan Benusi koji nam je radio prvih 30-40 knjiga i stvarno postavio celu priču kako treba. I ja saznam da Cepter dovodi Frederika Becbedea u Beograd, jer je on u stvari bio član nekog žirija, neke Cepterove književne nagrade koje oni dodeljuju u Francuskoj. Dolaze on i Patrick Besson. I ja kažem, pa mora se iskoristiti. Ubrzamo mi sve to i uspemo da izdamo te dve knjige da izađu dan pre njegovog dolaska. Ovi Ceptera budu vrlo ljubazni, kažu, nema problema, dođite, pridružite nam se. Rekao, mogu da ga pozajmim za potpisivanje? Ma naravno, hoće on, sve super. Mi u Delfiju napravimo kod SKC-a, napravimo prvo potpisivanje. Izašla, znači, mi smo se pojavili kao izdavač. Vruće. Ali sad što ti ne postojiš i ti se pojavljuješ kao izdavač francuske književne zvezde koje se pojavljuje, za koje si ga ti doveo. I ja dolazim sa Becbedeom u SKC. I ovako gledam, 50 ljudi stoje u redu, već ovako, red se spušta iz Resavsku. On kaže, jel su ovi zbog mene? Ja kažem, da. A, kao kakav si marketing uradio, mislim se, jao, kad bi znao. Sedne, on čovjek dva sata je potpisivao, 150 ljudi, slike, fotke, pres bude fenomenalan, sve bude sjajno, on oduševljen kako knjige izgledaju, što sam bio jako ponosan, zato što je od početka naša ideja bila u stvari da te knjige moraju biti i objekat, objekat želje.
Dakle, hajde da promenimo malo tu paradigmu. Hajde da napravimo te knjige lepo izgledaju, da želiš da ih poseduješ, da ih ono pomirišeš, da ih pokloniš. Dakle, da malo izađemo. I druga stavka, to je vreme kad kreću socijalne mreže ozbiljno. I ja shvatam moć toga i mi vrlo brzo počinjemo Facebook da koristimo jako intenzivno. I to je bilo ono vreme kad si ti organski na Facebooku mogao da praviš ozbiljne rezultate ako si to dobro radio, a s nekim malim plaćanjima, to se onako vrlo videlo i zaista sam imao na investiciju ogroman povraćaj. I to nas je jako diglo jer, znaš, ti bi nekada pre 40 godina, 50 godina trebalo biti ne znam koliko vremena da ljudi saznaju za tebe. Mi smo sada za 2 meseca postali priča. Znalo se da postoji neka buka, da je objavila par nekih dobrih knjiga koje dobro izgledaju i nekako su cool. Kao, to je super. I tako da to kreće polako. Nemam ja neka velika očekivanja. Moja ideja je bila, hajde da mi probamo, ulagat ćemo u ovo, pa nakon 2-3 godine ćemo da vidimo kako će da krenemo. Krenulo je dobro. Krenulo je fenomenalno. Naravno da pomisliš, pa mi razbijemo. E onda shvatiš da pobiješ neku knjigu koju nikog ne zanima. Iako tebi super i ti misliš da je sjajan i super izgleda, ali ne prodaje se baš nešto. Šta ćemo sad? Ajmo sledeću. Pa ni ova nije prošla nešto dobro. E, ova prošla sledeće dobro. Znači, znaš da ništa ne znaš. Ali kao, ajde, držimo se te naše priče. Priča je jednostavno. Biram knjige koje se meni dopadaju, koje mene zanimaju, za koje mislim da su značajne. Biram dela za koje mislim da će možda jednog dana biti klasici. Sad su samo savremena moderna književnost, ali svaka klasika je nekada bila savremena kvalitetna književnost koja je na kraju krajeva bila malo i ono edgy, pomerala je granice. Znaš, i Dostojevski, Kafka su bili ono ludaci svog vremena, a sad ih čitamo kao klasiku. I to polako kreće se razvija, to je 5, 6, 7 knjiga godišnje, nije to mnogo, to nam uzima malo vremena za ove naše poslove i lepo je. Ubaciš knjižare, prodaješ, dešava se nešto, u tom trenutku već kreće polako totalni raspad ovog IPS-a moje bivše firme i to je super, Plato je isto krenuo da propada i tu u stvari se desio taj uspon Delfija, lagune, vulkana i ljudi imaju vrlo često i negativan stav prema tim velikim lancima, ali ja moram da kažem jednu stvar. Tržište knjiga u Srbiji nikada nije bilo zdravije. U dobroj meri zahvaljujući ovim tim lancima, jer zahvaljujući njima mi imamo pristojne, dobro izgledajuće, čiste, ok, opremljene knjižare u skoro svakom srpskom mestu. U tim knjižarama se knjige prodaju i te pare mi nakon toga dobijemo. Od ovih, pre njih, smo čekali mesecima, mnogi nikad nisu dobili, mnoge male izdavačke kuće su recimo propale, zahvaljujući nekom Platou ili IPS-u, što je na kraju ispalo ružno, jer nikad nisu dočekali to što je komisijono prodao, znači neko je uzao sav novac od tvojih knjiga, tvoj deo ti nije dao. To je vrhunac bez obrazluka, to je mnoge oteralo u bankrot. Tako da, možemo mi reći ovo i ono o velikim lancima, ali bez njih bi tržište bilo u velikom problemu, kao recimo što je u Hrvatskoj sad. Tako da, ta priča Sitija ide sad u tom trenutku paralelno kreće sa bukom. I to onako hendlam, ok, oko buke supruga uzima značajan udeo i dosta stvarno dobar deo posla preuzima na sebe, što jako zna. Ima i ona drugi posao i tako da hendlujemo to nekako. Onda dobiješ prvo dete, pa drugo dete, pa stvari se usložnjavaju, ali dalje žongliraš. Imaš, ono što je jako bitno, imaš dobru ekipu. Dakle, saradnici, kolege su sve. Ako izabereš dobru ekipu, ljudi, okružiš se njima, uradio si veliki deo posla. To sam ja uradio u Sitiju, a onda polako smo to i u Buki uradili i to je definitivno dalo rezultate. City nastavlja da funkcioniše ok, iako je ta priča o propasti štampe prisutna već od početka. Mislim, nas to nije mnogo pogađalo, jer smo bili besplatni, imali smo veliki tiraž i čitali su nas ljudi prosto. I uspevali smo da ubedimo oglašivače da idu kod nas, a onda smo u nekom trenutku shvatili da nam web kaska, da je web zaista sramota da nam web bude ono samo ajde okačimo ovo iz novine na web. I shvatili smo da je web nešto u stvari potpuno zasebno. Lansiramo novi sajt i tamo negde 2013-14. i malo se ozbiljnije uključujemo u priču oko weba. Jer shvatamo da tu sad jedan put ima para. E, sad sećaš se tog vremena. To je bilo vreme kada si mogao da uzmeš dosta dobre pare na ono display oglašavanje, na banere,
PR-ovi takođe. Bilo je Google, ali Google je bio tu nešto leo, ja ga čak nisam ni puštao. Nije mi trebao i bile su to male pare. Sajt je porastao do nekog nivoa od tipa 15-20 hiljada poseta dnevno. Napravili smo ok ekipu, dobar broj tekstova i to je pokazalo se da ima publike za to. I, znaš, to je bio onako onaj CPM prodaja, gde si ti dobio po 2-2,5 evra na 1000 prikaza, to uopšte nije bilo loše. I dešavalo se, znaš, u nekim mesecima da se prihod sajta približava prihodu magazina. Što je meni bilo divno. Bilo je meseca kad se uzimalo po 9, po 10 hiljada evra od weba. Ja sam bio onako vrlo zadovoljan time i taj prosto CT je funkcionisao. Dakle, on je pravio nekakav profit koji nije bio veliki, ali bio pristojan. I to je bilo tako da neke 2016. 17. kad su Belgijanci odločili da se povuku. Pozvali su me na sastanak i saopštili mi da prodaju biznis u Francuskoj, koji je ogroman, a samim tim ceo abroad biznis gubi smisao jer Srbija i Slovenija su premale, oni drže tu Belgiju, Holandiju, tu je njima tu blizu i lako i profitabilno. I ja sad pomislim, Bože, gotovo je, šta ćemo sad? Oni budu vrlo okej, kažu, ne, vi super radite, super ste ljudi, ajmo ovako, prodat ćemo tebi i ovoj direktorki Slovenije firmu za 1 euro. A davat ćete nam neki procenat od prometa godišnje i to je to. Kaže, mi imamo dosta tih poslova iz kojih smo izašli, a zadržali procenat i to je jako lepo, kaplje. Znači, uslovi su bili takvi, od rođene majke ne bi dobio takve uslove, isto. Čestitaš samom sebi, izgriliš tog čoveka, kažeš hvala, znači ispali su opet fair. Tako da moje iskustvo sa njima je fenomenalno. I ljudski, i poslovno, ja mogu samo najbolje da govorim o njima, i poštovanje, i znanje, i sredstva koje smo dobijali, sve je bilo fenomenalno. I od tada sam ja praktično City vodio kao svoju firmu ovde, i to je funkcionisalo vrlo okej, u smislu sve se pokrivalo, ljudi su bili dobro plaćeni, ja sam imao tu jednu platu odatle, sve smo izvršavali, sve obaveze, niko nismo dinara dugovali, do korone. Paralelno s tim, buka je rasla. Desilo se par nekih ključnih momenata dobijanja tih nekih značajnih pisaca. Jer svi mi u izdavaštvu znamo, ok, bitno je raditi dobro i sve, ali mora ono da se kolokvijalno izrazim da te usere. To se nama desilo prvo kad smo dobili Michela Welbecka, opet zahvaljujući Plato koji nije dobro radio ili lagao oko izveštaja ili šta god prodaje. I to je bio veliki boost. Šta da kažem, kad se, mislim, kaže, nekom smrkne, nekom svane, desi se čuveni Charlie Hebdo. Naslovnici Charlie Hebdo, a kad se desio masakr je bio Welbeck. Welbeck je pisao tada onu knjigu Pokoravanje o tome Islam preuzima Francusku. Francuska, Italija pa Srbija objavljuju tu knjigu prvi. Znači ja mesec dana posle toga imam knjigu i ona kreće. Znači mi smo vest. Ta knjiga je posle dobila nagradu kao najčitanija u biblioteci grada Beograda. Dakle, eto. Drugi je bio Karl Uwe Knausgård sa mojom borbom. Šestodelna autobiografija čoveka koji je svuda bestseller. Niko neće da ga uzme ovde, ko će to da čita? A ja kažem, vidi, ovo je genijalno. Iako ga čitaju svuda, pa čitaće ga u Srbiji. Nismo mi baš toke budale. I čitaju ga. I najveći moment, kad sam provalio da postoji neka tamo Italijanka Elena Ferrante, o kojoj svi pričaju, Tom Guardian, New York Times i slično, i da ne veruješ, prava su slobodna. I ja uzmem prava, and the rest is history. Moja genijalna prijateljica i nastavci, to je sad već sve zajedno stotinak hiljada primjeraka i to su oni momenti koji ti daju boost, koji te podignu, koji te od tebe, od nekog mikro naprave malog pa srednjeg. Mi smo sad neki solidan srednji izdavač. Sljedeći korak je bio otvaranje knjižare. Nisam mislio da ću ući u to, ali u nekom trenutku shvatiš da ti to daje određene prednosti, daje ti tvoje mesto za akcije, za promocije, daje ti mesto gde ćeš moći lepo da izložiš svoje knjige, gde ćeš moći neku filozofiju knjižarstva možda koja je kompatibilna sa tvojim izdavačkim planovima da isprati. I opet, na neki volšeban način, dođemo do tog lokala u Cara Lazara i otvorimo prvi bookstor. Evo, već 5 godina funkcioniš. Od tad smo otvorili još 2. I te knjižare rade sjajno.
ideja bila da se naprave knjižare koje će imati filozofiju kao izdavačka kuća. Dakle, držimo dobre knjige izdavača koji se knjigama zaista bave i koji objavljuju kvalitet. I ima publike. Dakle, ima publike za kvalitetnu književnost i o kojoj mi objavljujemo i koje objavljuju naše kolege. I ima publike za jedan nenapadni, nepreterano komercijalni pristup. Dakle, knjižare kojima ti kad uđeš niko te ne spopada, nego te ljubazno ponudi pomoć, preporuči, pustite da biraš, ne gura u prvi plan naše knjige, već šta god želiš. I mislim da smo sad sa ove tri knjižare u Beogradu ne da ispunili tu kvotu. Da li ćemo ići dalje, ne znam. Sad nisu vremena definitivno za dalje širenje u tom pravcu. Sačekao bih da vidim gde će ova kriza da nas odvede. Ali, kad smo došli do ove korone, to je bio specifičan moment za oba posla. Za City je to bio veliki udarac, jer opet ista priča kao kriza. Nema. Ti ne možeš gde da podeliš magazin, jer su zatvorili tržne centre i prodavnice gde se on distribuira. Ti onda kažeš, ok, nećemo štampati par brojeva. A web je ludilo. Web ima 50.000 poseta dnevno, ali nema nijednu kampanju, jer nema kampanje. A ti imaš troškove svakog meseca. I sad u tom momentu je buka već toliko porasla da je ona konačno mogla da vrati City u onu uslugu s početka, da ona bude sad pomoć City. Ali kažeš, ok, to neće moći predugo. I tokom te korone je buka isto radila dobro. Iako smo morali da zatvorimo knjižare, ja sam posle dva dana shvatio da mora da se nađe alternativa. A onda pomisli, čekaj, šta ljudi rade kad je ova kriza, pa sede kod kuće. Ne mogu da idu nigde. Znači, gledaju filmove, čitaju. I onda smo napravili ozbiljne kampanje na online-u, ponudili neke povoljnosti, popuste, neke pakete i toliko dobro prodali. U martu, aprilu, maju te godine, da smo bez problema poplaćali svima plate, sve nikom nije ništa kasnilo, ništa nismo smanjivali, nismo izdali knjigu možda mesec, mesec i po dana, a onda smo nastavili i nastavili da radimo. Tako da je buka sad bila ta pomoć City-u, ali sam negde sebi dao rok da do kraja 2020. godine ili moram naći nekoga ko će da pomogne da preuzme ili ću to ugasiti. Žao mi je, ali prosto nemam snage da to izguram dalje. I drugo, vidiš da se desila promena tektonska na tržištu, da su ta štampana izdanja dobila novi udarac, da su ljudi izgubili i oni koji su imali naviku da odlaze da ih uzimaju. Znaš, kao neću da im da pipam ništa i onda ti vidiš babu koja, nažalost, ok, možda Informer čita, ali na telefonu, u autobusu čita Telegraf, Informer, šta god, Blic. I kažeš, baba od 70 godina na telefonu čita. Ok, znači to je to. Tu se dešava opet taj moment, znaš što ti touch koji se desi povremeno u životu, naš zajednički prijatelj Dani, koji je počeo da radi United Media, mi se sretnemo, popričamo, ispostavi se da oni planiraju nešto tako, ja im ponudim City i mi se neverovatno brzo dogovorimo da oni taj City preuzmu. I ja praktično prodam biznis. Ne prodam firmu, prodam biznis koji oni preuzmu, priduže ga danas, pošto su danas kupili u tom trenutku, i kao i to su print izdanja, i sajt City magazina dođe pod domen Danasa i nastavi da radi. Ja sam svoju misiju, evo, upravo završio u City, ja sam ostao još nekih godina i nešto dana u dogovoru s njima, da bih prosto pomogao tranziciju i, kažem, sad je konačno i ta etapa mog života završena i negde, mislim da je bilo pravo vreme za to. Ja sam se negde umorio od tog posla i mislim da više i nemam tog entuzijazma. Imam ja ideju kako bi to moglo sad da se razvije, ali, znaš kako sad, to su novi vlasnici, oni imaju svoju filozofiju, ja to poštujem i oni će raditi kako misle da je najbolje. Ja sam dao neke predloge, oni misle ovako, to je potpuno u redu. Imaš onaj kratak moment kad se u tebi sve bori, a onda shvatiš, ej, to više nije tvoje. I treba da pustiš da ode. Ono, bukvalno dete, odraslo, pusti ga, više nije tvoje. Dete je uvek tvoje. Dobro, jesi, slažem se, ali znaš, vidi, i ja imam sad taj moment, ja ću svaka tri dana da bacim pogled na City, da se nerviram ako nešto ne valja i da mi bude drago ako je dobro. Dakle, ne možeš ti izaći iz toga. Ali, znaš kao, pusti, samo pusti. Neko ode. Tako da sam sada u toj nekoj fazi kada sam se s tim završio i kada gledam u stvari ka nekim novim izazovima. Znaš, buka je postavljena dobro, ona funkcioniše dobro,
imamo sjajnu ekipu ljudi. Negde čini mi se da smo se dobro pozicionirali kao jedan ono, kvalitetan butik izdavač i knjižar i neko ko je postavio neke nove standarde. I jako mi je drago kad vidim da se sad pojavljuju nove izdavačke kuće, vrlo kvalitetne, poput Aretea, poput Štrika, poput Radnog stola, gde vidim da smo mi izvršili određeni uticaj i da smo im pokazali da to može da se radi malo drugačije, kao što su i meni, kažem, te razne geopoetike i sami izdati bili uzor nekada. Sad sam ja srećan da čujem da smo mi uzor nekome i da smo pokrenuli neku malu revoluciju, evoluciju šta god u tom izdavaštvu i knjižarstvu u Srbiji. I pazi, ipak smo objavili, ne znam, 180 knjiga. Ipak smo neke fenomenalne autorke i autore doneli ovde. Ipak smo, verovatno, imamo najbolji katalog regionalnih autorke i autora, od Lane Bastašić, Rumine Božarovske, do Miljenka Jergovića, Kara Kašaferića, pokojnog Bekima, nažalost, pokojnog Bekima Sejranovića. Dakle, to su, to je ozbiljan kapital. I ono što je meni negde možda najveća satisfakcija, što kao, ime ti stoji u toliko dobrih knjiga. Ja kad sam bio klinac, ja kupim neku knjigu, ili poznam iz biblioteke i pročitam, i ta knjiga me izuje mi iz cipela. Promeni mi život. Znaš kao, potpuno ti ono, presložiti stvari u glavi. I ja sećam tog osjećaja zahvalnosti prema tim ljudima koji su tu knjigu objavili, doneli, da li je meni u ruke da pročitam. E pa kao, ja se nadam da i mi sada nekim čitaocima tako ulepšavamo i menjamo i činimo život kvalitetnijim. I knjige su nešto što ostaje. Znaš, te knjige će se možda za 50 godina negde na ulici prodavati kao polovne, pohabane u nekim starinarnicama, antikvarnicama knjiga, ali oni imaju neki svoj neverovatni dug život. I ako ti prodaš 2-3 hiljade primjeraka neke knjige, velika je verovatnoća da će 15-20 hiljada ljudi to pročitati, jer to ide i tako i treba da bude. I vraćam se na onaj početak priče, kao što su mene te knjige i ta muzika i filmovi oblikovali, evo, ja sad negde ostavljam neki trag. I ja mislim da je iz mog ugla, to je ono što želiš, to mislim da sam negde i s Citijem radio, da to knjigama radim još bolje. Kad si već se zatekao na ovom svetu, kad si već dobio priliku da budeš ovde, pa kao, ajde nemoj da budeš samo ono, potrošač vazduha i prostora, ajde nemoj da budeš samo puki konzument, ajde probaj da ostaviš neki trag i probaj da kad te više ovde ne bude, da bude neka razlika pozitivna. Znaš, da ostaviš iza sebe više nego što si zatekao i bolje. I da izvršiš neki dobar uticaj. I ja mislim da je to jako bitno, što kao, koja je tvoja misija, mislim, su teške reči, ali ja mislim da negde ovaj svet menjaju ljudi koji razmišljaju na taj način. Ne mislim da se ja nešto mnogo promenio svet, ja, ali ja sam ono srećan ako sam ga za mrvicu napravio boljim. A svako od nas treba samo da napravi malu promenu. Tako je, znaš, ne, malo je Tesli, malo je takvih likova, znaš, Pupina, da nazvem samo ovdašnje, Milankovića i ostale, takvi se rađaju jednom u 50 godina. Ali vidi, mnogo nas malih, malim pomakom može da pogura stvari napred. I, znaš, ti napraviš jednu, ja drugu, on treće, i vidi kao jedan put živimo u lepšem svetu, u lepšem društvu. Znaš, od jedan put je sadržajniji, od jedan put je bolji izbor, od jedan put ima izvora informacija, zabave, znanja. Dakle, nismo samo tu da ono zadovoljavamo bazične potrebe, valjda postoji nešto više, znaš, ono, čemu pišu i filozofije, i književnost, pa, znaš, kao, čemu poezija, ako je nećemo čitati, dakle, i meni je drago što sam to negde izgurao i drago mi je što smo, ovaj, i sa tim, sa tom bukom, kao nekim porodičnim projektom to uspeli, i nekako, znaš, kao, sutra će možda moji deci neko da kaže, jao, pa tvoji roditelji su u buku, pa to je super izdavačka kuća, pa imamo 50 knjiga kod kuće, pa će oni biti ponosni. Pa kad su tvoje deca ponosne na tebe, to je, znaš, velika, velika stvar. Tako da, eto, sad je neki moment kad mi se čini da treba videti šta nas čeka. Knjiga jeste, ono, delovalo da je možda vreme prolazi, ali se ispostavilo da je malo žilavija. Jer je zadržala taj neki fizički moment koji ne može dobiješ na ono elektronskim knjigama. Elektronske knjige su informacija, štampane knjige su zadovoljstvo. Imali smo sreću da digitalizacija nije pojela knjige kao što recimo pojela muzičku industriju. Ok, sad se ona kroz ploče malo vratila, taj opet je bitan taj fizički moment. Opet je taj fetiš posjedovanja ploče, vađenja, stavljena na gramofon, dakle,
to ima nešto, kao što ima nešto kad se legne ili sedne u fotelju, uzme knjiga koja miriše na papir i čita. I to su ti momenti bez distrakcija, znači neko vreme za nas. I mislim da je to jako bitno da se sačuva. I na kraju, znači, taj uspon elektronskih knjiga se vratio i pao i na kraju je to i u nekoj Americi 15%. Ja premislim da su audio knjige veća budućnost nego elektronske knjige, jer ako rastu podcasti, znači da postoji potreba za slušanjem. Dakle, postoji potreba da možemo da konzumiramo određene sadržaje dok radimo nešto drugo, dok vozimo kola, idemo ovamo, šetamo se, trčimo. I ja mislim da tu leži veća budućnost, ali da će ipak osnova knjiga biti u papirnatom obliku još dobar period, dobar niz godina pred nama, što me raduje, jer gubitak tog fizičkog aspekta je negde meni malo i početak dehumanizacije. I ima koliko ta digitalizacija bila dobra stvar za masu stvari, mislim da negde pravi haos i pravi preveliku količinu i da sve postaje podjednako bitno, a samim tim i nebitno. Bezvredno. Ne ceniš ono što ne možeš da opipaš. Ma koliko to zaista imalo u sebi kvalitet. Tako da, negde mi je drago što se pokazalo da je ova industrija otporna, drago mi je što se pokazalo da u Srbiji ima publike za knjige i za kvalitetne knjige. Evo, mi smo dokaz toga. I negde bih rekao da nam predstoji još neki niz godina tokom kojih će ovde tržište funkcionisati dobro. Šta će biti kasnije, vidi. Znaš, niko nije opredio ni koronu, ni rat, a kamoli dalje. Problemi su tu, pazi, hartija poskupljuje, knjige će biti skuplje, to je činjenica, zato što svi mi sad štampu plaćamo 50% više nego pre godinu dana. To su veliki problemi, to će negde krajnji korisnik da oseti i vjerojatno ćemo deo publike izgubiti. Ali ja se onda vraćam na to, hajde onda da i ovi koji kupuju knjigu znaju zašto da kupuju. Hajde da dobiju kvalitet, hajde da dobiju lepo spakovan proizvod sa dobrim prevodom, lekturom, korekturom, prelomom, koje se lako i lepo čita i koja daje zaista neki kvalitet, neki sadržaj. Hajde da ne štampamo svako đubre, možda i to pravac, hajde da štampamo nešto što je stvarno dobro i što ostaje. Ono što bih volao da pojasniš, pošto jeste negde, da kažemo, industrija izdavaštva kada su knjige u pitanju specifična. Dakle, imaš izdavače koji izdaju jednu knjigu dnevno, bukvalno. Dobro, da. I to je način na koji oni funkcionišu, kroz dovoljno veliki sistem i kapital koji imaju kroz sve komunikacione kanale, imaju način da plasiraju te knjige. Ako ne idu nikako drugačije, a ono ići će u onim kombinacijama 3 za 999 i kako god. I to je jedan deo biznisa. Ok, ali to je biznis koji u principu niko ko to stvarno voli ne žele se baviti. Pa, dobro. Bar je to neki moj utisak. Mislim, ima tu kvaliteta isto, ne sporim. Znači, ima tu gomila dobrih knjiga koje objavljuju ti veliki izdavači. Ja samo vraćam na to. Laguna je izdavačka kuća koja objavljuje najviše dobrih knjiga u Srbiji. Ali objavljuju i najviše knjiga. Tako je. I tu ima 70-80 knjiga koje su sjajne. Ali, nažalost, mnogi od njih prođu ispod radara u toj masi. Htio bih da nam pojasniš kroz neki proces i vremenski i da nam daš neki finansijski okvir kako zapravo izgleda kada osoba koja nije izdavač ili jest, nije važno. Ali pronađe nešto za što misli da je vredno, da je biser i tako dalje. Kako zapravo izgleda proces traženja prava, s kim se pregovara, o kojim iznosima govorimo, na koji način je postavljen uopšte model tako da to možeš da napraviš da ima smisla za sve učesnike u procesu? Pa znaš kako, mislim, odmah da kažem, knjige u Srbiji su prejeftine. To je činjenica. Kada uporediš sa celim regionom, jesu. Ali kupovna moć je takođe vrlo niska i onda se oni negde uklapaju u to. Ali idemo na to da su možda malo veći tiraži pa se pokriju. Sistem je sledeći. Dakle, ako detektuješ knjigu koja ti se dopada, treba pronaći ko je vlasnik prava. Uglavnom se lako nađe googlajući, nađe se ko je literarni agent za određenog pisca. Nađe se kontakt, pišeš njima, nekad oni preusmere na subagente koji pokrivaju određene delove, pa sad imaš ih u Bugarskoj ovde, u okolini. Ti onda njima pišeš, kažeš šta hoćeš, napišeš ponudu. Ponuda se u suštini zasniva na prodajnoj ceni knjige, krajnje. Ti proceniš koliko će on otprilike biti, a to znaš u odnosu na broj strana i slično.
i da tiraš. Znači, pomnožiš, tiraš sa prodajnom cenom i ponudiš 7-8% recimo i to uglavnom proće. To su iznosi između 1000 i 2000 evra za pravo. Nakon toga, kad si to uradio, potpisao ugovor, nakon toga daješ prevodiocu, prevodioc radi prevod. Cena prevoda varira. Dakle, nažalost, mnogi veliki izdavači rade jako loše prevode, angažuju klince, pa plaćaju euro 2, to je bez veze. Za engleski jezik 3 do 5 evra, za ove ređe jezike 4, 5, 6, 7 evra po stranici, to su neke realne cene. Kad se uradi prevod, ide lektura, korektura, to je još otprilike sve zajedno nekih euro, euro i 20 po stranici. Prelom, stvar dogovora, ali par stotina evra. Dizajn, to je opet pitanje ko će ti raditi, možeš sam da crtaš kao što neki rade, možeš da angažuješ dizajnera, pa da platiš 200-300 evra za neki dizajn, korica, za pratiće neke materijale, ceo paket. I na kraju ide štampa. Kad jedno pitanje samo, u tom recimo procesu, kada ti radiš, ok, dobio si to, uradio si prevod, i sad prevod na neki jezik kao što je naš, mislim, možeš pošalješ bilo kome, ne znam ništa. To nije, ne, to nije ne na kontrolu. Ali, da li postoji neki deo gde se oni bave, da kažemo, tim delom, kako će to da izgleda? Jer to jeste nešto što pošliješ je korice, mnogima važno. Pošliješ korice na odobrenje. To je to. Pošliješ korice, oni uglavnom odobre. Ima dosta slučajeva u kojima prosto knjige na svim jezicima izgledaju isto. Kupiš gotovu koricu, imaš što. Ali mi to ne radimo. Mi želimo da bude unikatno. Nakon toga štampa, štampa je sad već poskupila, ali da kažem da će te primjerak, ako štampaš kao mi 2000 primjeraka, koštati između euro i dva, zavisnosti od obima knjige. I ti si tu negde napravio ukupnu cenu, koja za 2000 komada može biti možda oko 6000 evra, recimo. Dakle, ti si napravio knjigu čiji primjerak tebe košta u proizvodnji 3 evra, recimo. E sad, ti je prodaješ nekome. Kako? Kroz lance. Ti moraš da formiraš cenu, a moraš ti da formiraš cenu. Dakle, ne formiraju oni, nego ti kao proizvođač i ta cena bi trebalo svuda da bude ista. I da kažeš, ok, sad kad oni meni uzmu pola, a uzet će mi toliko, mora meni da ostane dovoljno da ja ipak zaradim nešto. I onda dolazimo tu do matematike koja onako nije lagana, jer ako kažemo da će ona ta knjiga koja je tebe koštala u proizvodnji 3 evra, da ona treba ti donese makar 5, mislim, 5,5, 6 je već, uj, znači ona mora košta 12 evra. Plus PDV. Shvataš. Pritom, šta je problem? Ti tu knjigu njima ne prodaš. Oni je uzimaju, stavljaju, prodaju i na kraju meseca ti šalju izveštaj. Neka knjiga bukne, neka knjiga vrlo brzo traži drugi tiraž. Neka ne. Neku moraš na rasprodaj, na 3 za 990. Tako da, neka knjiga ti donese dobitak, neka ti donese stagnaciju, neka gubitak. Point je da ne smeš da gledaš više samo jednu knjigu, jer to je sumano, tu treba gledaš poslovanje ukupno. I drugo, knjige su takva roba koja prosto traži vreme. I da bi merio rezultate knjige, ti možeš vrlo brzo da vidiš da će ona biti hit ili neće. Ali realno, knjiga ipak ima svoj neki životni vek od 3-4 godine. Naravno, ako je uspešna, može se prodaje i 15 godina. Ali ti si uzeo prava na 4 ili 5 godina. Dakle, moraš da je daš nekog godina i ona tebi donosi pare i kasnije. I kad više nije hit, i kada, znaš, divno je što u stvari ti ozbiljno počneš da živiš od izdavaštva kad si nakupio dovoljno izdanja i kad imaš 50 nekih knjiga koje se prodaju po 30 komada mesečno. To možda zvuči malo, ali 50 puta 30 je 1500. To je već neka ozbiljnija lova. Tako da, ta perspektiva je malo drugačija od nekih drugih poslova. Znaš, ti ovih što izbace film, oni u prvom vikendu uzmu pola para. Mi ne. Mi možda u prvih 6 meseci uzmemo pola para, pa onda ostatak. Tako da, to je jedan ono long proces, ima ono long tail, i tu ono moraš da budeš strpljiv i moraš da gradiš tu publiku, moraš da izbacuješ knjige, moraš da radiš na tome ozbiljno. I onda publika dolazi, dolaze novi kupci, dolaze novi čitaoci, dolaze novi čitaoci koji onda počinju da kupuju i te tvoje starije izdanje. I to je onda jedan ovako biznis koji se ozbiljno zakotrljio. Tako da on ima jedan potpuno drugačiju poslovnu logiku od mnogih drugih biznisa. Ti si tu nešto izbacio i to može vrlo lako da ti sledećih 30 godina donosi neke prihode. Određene knjige su bukvalno kao da si kupio stan i stavio ga u rentu. Dakle, kaplje, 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 kaplje. I... A taj moment, ok, kada knjiga, kažemo, kada se rasproda neko ili vidiš da
postoje jasni izgledi da će to biti slučaj, da jako dobro se prodaje i treba da pripremiš naredno izdanje i tako dalje. Koje su tvoje obaveze dalje prema... Ti si platio avans za to prvo izdanje. Znači, platio si prava čime si pokrio praktično prvi tiraž. I dogod to ne prodaš, ti nemaš obaveze prema njima. Ali ako doštampaš novi, e, onda ćeš im platiti još. I to je u redu. Po istim tim nekim sličnim uslovima. Sličnim uslovima, da. Tako da, a kako kažem, svima nam je interes da imamo što više izdanja, jer ti određene troškove koje si imao, a to je recimo prevod, lektura, korektura, više nemaš. A, imaš jasno. Samo štampu i ta prava. A kakva je priča kada radiš direktno sa piscima? Pa, to se radi samo sa regionalnim autorima i autorkama i sedneš, dogovoriš se i to je to. U suštini, to su neki malo bolji uslovi zato što tu nemaš prevoda, recimo. I onda im daš malo veći procenat i isto im isplaćujem avans, sve isto radim. Dakle, gledam, dosta izdavača kod nas ume da bude ono nekorektno prema lokalnim piscima i regionalnim i kao, aj sačekaj, čekaj, dođem ti kad prodam ovo, ono. Mi smo vrlo brzo odlučili da to tretiramo isto i to nam je donelo nešto. Donelo nam je to da se nama sad javljaju regionalni pisci i hoće da pređu kod nas. Zašto? Pa zato što kad potpišem ugovor dobiju ozbiljen avans odmah i dobiju u primerak izveštaj svake godine koliko je prodato i svoj deo. I to je jedini način na koji može da se radi kako treba. Sve drugo je budalaština. Sve drugo je neka sitno šećarlićanje koje na kraju dovede do toga da ti izgubiš te autore, njihovo poverenje i slično, a to je jako bez veze. To su svi ljudi s kojima ti postaneš i prijatelj i meni je drago što mi kao izdavačka kuća objavljamo autore koje zaista volimo, a ovi regionalni, to su nam svi prijatelji. To su svi ljudi s kojima volim da sednem, da ručam, da popijem kafu, da se ispričam i koji imaju poverenje u nas i koji znaju da im nećemo zakinuti ni jedan jedini primjerak. I to je jako bitno. To je ono, poverenje je ključna stvar u svakom poslu, čini mi se. Za sam kraj, hoću još jednu stvar da te pitam, pošto, ok, priča sa CT-em, ona je negde sa biznis strane, kada gledaš sada unazad, prilično jednostavno. Ti si napravio nešto što ima jako veliku publiku, dobro izgleda, dobar je sadržaj, hteće ljudi da budu prisutni u tako nečemu, ovi koji gađaju tu neku vrstu publike ili oni koji gađaju svaku vrstu publike, što opet ima dosta brendova. Međutim, tu si i pričao kako je išla neka selekcija ljudi koji su ti pomagali u tom procesu, koji su bili zaposleni, koji su, da kažemo, srce te priče i te firme. Međutim, sa Bukom ti imaš malo drugačiju situaciju, posebno od onog trenutka kada to postaje fizički objekti, knjižare i sve ostalo. I na neki način ti zapošljavaš ljude na pozicije koje ne postoje. Odnosno, nekad su postoje, ali više ne postoje. Niko nema više knjižara u klasičnom smislu te reči od velikih sistema. Postoje pojedinačni ljudi koji drže knjižare koji su posebni i obično po manjim gradovima imaš nekog koji je ono svetionik u tom gradu u kome se obraćaš. Ali generalno, ti ljudi ne postoje. Pa, kako bi ti rekao, postoje? To je sad jedna mlađa ekipa, dakle 95% zaposlenih u našim knjižarama, imamo 20 i nešto zaposlenih. Njihov profil, ako treba da ti nacrtam, to su mladiće devojke koji su završili uglavnom filološki, književnost, neki jezik možda, ali vrlo često srpski jezik, književnost. Nisu iz Beograda, jako vole knjige, književnost, da čitaju, sve ostalo. Lože se. Užasno su fini, užasno su dobro vaspitani, što je inače meni jako bitno. Kad zapošljavaš nekoga, ključne stvari su da je vredan, pošten i da ima neko kućno vaspitanje. To ne možeš da mu daš ti. Sve ostalo se da naučiti. I nije atomska fizika. Mislim, prosto, ako voliš te knjige, naučit ćeš. I ti ljudi prosto taj posao vole. I taj posao je mnogo lep. Nažalost, taj posao nije sad nešto plaćen, jer prostora za neke velike plate nema, ali gledamo da kroz bonuse, kroz neke olakšice, kroz neke stvari im pomognemo. Radno vreme nije predugačko. Odnos prema njima je nešto što je jako bitno, to je da se oni osjećaju dobro tu. Da kad uđeš u knjižaru, kao sad si ti neki vlasnik tu, ili takozvani srpski gazda. Znaš, ako se sad tu neko... Znači da ne radiš dobar posao, po meni. Ako ti se nasmeše i obraduju se što ste videli, kažu, ej, čao, kao da si im drugar, to je već dobro.
jer oni rade svoj posao i ne treba da stoje mirno kad si ti ušao, oni treba da se osjećaju potpuno normalno kad si ti tu. I ja moram kažem da sam ja gro zaposlenih za Buka Store u stvari našao tako što mi kažemo tražimo čoveka i javi se bar pet ljudi koji rade u Delfiju ili Vulkanu, uglavnom u Delfiju. I Delfi ima recimo izvrsnu školu, dakle oni jako dobro nauče svoj posao, ali je pritisak jako velik. I ti mladi ljudi na kraju ne mogu više da izdrže. Da li budu predugačke smene, da li ima premalo slobodnih dana, da li su očekivanja i targeti previsoki, da li je taj onaj surveillance, znači to posmatranje, preveliki pritisak, svega tu ima, da li odnos prosto malo je, znaš, ti veliki sistemi su malo dehumanizovani. I tu više svako je zamenjiv, znaš već kako to vidite. Mislim, jeste, svi jesmo zamenjivi, ali opet to ne znači da ne možemo kao ljudi da funkcionišemo. I onda oni dođu, prijave se, ja pitam zašto si došao ili došla, a on kaže, pa čuo sam da je ovde okej, čuo sam da je normalna atmosfera, da ste normalni, fini, da nema maltretiranja, da može da se radi svoj posao, da nije baš ono drama, jer kao to je u stvari mnogo lep posao, nemoj da ga činimo ružnim. Tako da oni u stvari jesu knjižari i oni imaju dosta slobode u svom radu. Ja od početka nisam želao da se mi to nešto mnogo njima mešamo, oni znaju te knjige, oni te knjige vole i oni imaju da ih preporuče i oni će posložiti. Nama svaka knjižara izgleda malo drugačije, malo drugačiji raspored. Zašto? Pa zato što ti ljudi tu treba taj prostor da organizuju. Ok, znamo da otprilike šta treba, ali kako će oni to poređati? Ograničen si kvadraturom uvek. I kvadraturom, ali... i znaš, ovaj manji deo ide za poeziju, ovaj veliki ide za beletristiku, ovde ćemo dečije, ali aj sad, kako će to da izgleda, šta će da se istakne, koje će knjige da preporučuju? Što ti kao provodiš u izveštajima da neke knjige, uopšte ne Bukine čak, nego ne znam, neko drugi izdavača. Ja sećam, u nekom trenutku svaki dan se proda Middlesex, Jeffa Eugenidisa, genijalna knjiga, Deret objavila. I ja kao gledam, i onda dođem u knjižaru i jedna knjižarka ne radi više kod nas, vidim preporučuje Middlesex. I ja kažem, ti se baš privela to knjigo, ona kaže, genijalna, rekao, vidim po izveštajima iz prode. Ali to je super, jer ona stane iza te knjige, ubedi da kupe, i ljudi dođu i kažu, čoveče, koja knjiga, imaš još neku ovakvu. Tako da imaju određenu slobodu zaista da rade kako misle da treba. Na kraju krajeva, znaš, ti kao neko ko to vodi, ti gledaš izveštaj o prodaji, tu vidiš da li ima nekih anomalija, ako ide dobro, to je okej. Okay. Ali ključna stvar je da u nekom manjim, zdravijem, humanijem sistemu ti nemaš neke targete koji su suludi. Jer jasno ti je da neće. Naši targeti su formirani vrlo realno, odnosno gledaš koji su ti neki troškovi, gledaš, ali čak i ti troškovi nekad nisu merili. Neka knjižare prosto su veće trošadžije jer imaju više prostora, pa imaju i kancelariju, pa ono, a realno na mestu su koje ne može da ima neki veliki promet. Njima si spustio targete. I oni čak s tim targetima možda čak nisu ni profitabilni. Ali je ceo sistem profitabilan, to je važnije. A ako bi ti postavio kad će oni biti profitabilni, oni nikad ne bi zaradili bonus, u toj knjižari niko nikad ne bi to odradio. Nego bi svi lomili da rade u ovoj drugoj. A meni je ideja da svi hoće da rade svuda, mislim da prosto im svuda bude lepo, sad uspostavili su se ekipe koje gde radi, to je okej, ali mogu da se zamene, sutra neće ništa trpeti. Mislim da je jako važno da se ne izgubi iz vida da smo svi ljudi i da smo svi tu ravno, da smo mi kolege. I da moramo da imamo neki normalan odnos. To što nekome daješ platu ne znači da ga posjeduješ i ne znači da imaš pravo da ga kinješ, maltretiraš, ponižavaš, šta. To se kod nas jako često dešava. I naslušao sam se takvih priča. Ja gledam da taj posao i ovaj sa Citijem dok sam ga vodio, vodim tako da, kako kažem, da ne podignem ton nikad, a kamoli nešto drugo. Nema potrebe. Ako si zaposlio prave ljude, oni su dovoljno pametni i svesni da ko lepo objasniš neke stvari, to je okej. Okay. I zaista i jeste tako. I ja sam strašno ponosan ekipu koju imamo u Buka Storu i mislim da imamo trenutno vjerojatno najkvalitetniju ekipu, zato što smo, eto, ispostavilo se da nekada i ono iz Zvezde hoće da pređu u OFK Beograd, razumeš, a ne obrnuto, zato što je ovde malo ipak udobnije, ugodnije, prijatnije, humanije i romantičnije, upravo to. Mi smo neki romantičari tu, ali jesmo. Mislim, posao je posao i naravno mora se radi i mora bude profitabilan da bismo primili plate svi na kraju meseca i da bi sistem bio održiv. Ali, skoro sam baš pričao nešto s prijateljima i što kaže, sad trenutno, evo, kako krenu ovaj rat i sve ostalo,
dobar deo krize u stvari zasnovan na tome što velike sistemi, velike firme ne žele da se odreknu svojih profita. Dakle, odnosno menadžeri u tim firmama ne žele da se odreknu svojih bonusa. Tako je. I sad, i onda kao uvijek ideja, platit će krajnji korisnik. Da, a šta kad ne bude mogao da plati? Ne da neće biti bonusa, neće biti firme i posla. I onda ti i u određenim vremenskim periodima koji su ovako trusni, a ovde su stalno trusni, negdje koriguješ svoje planove, možda malo smanjiš izdavački plan, možda malo budeš skromniji, možda kažeš vidi, mi smo mislili da ćemo ove godine da uštedimo neke pare, ali dobro, ove godine nećemo uštediti pare, ali nećemo ni dirati oni neki štek, ali sistem će funkcionisati, svi će primati plate redovno, svi će biti zadovoljni, plaćemo dobavljačima na vreme i kad ovo prođe, izaći ćemo neokrnjeni iz toga i moćemo da nastavimo dalje. Nećemo se zaduživati, nećemo uzimati velike kredite, rašćemo organski, pa dokle dobacimo. Možda je naš limit ovo, možda je tri put veći broj knjižara izdanja, to ne znamo sad. Ali nećemo juriti ka tome, nego ćemo samo kada osetimo da smo dostigli jednu tačku koja je, znaš kao, kao, ne možemo da postignemo koliko se traži, ili imamo ono, baš pritisak veliki, onda možeš da otvoriš jednu knjižaru, onda možeš da povećaš broj izdanja. A ovako na silu, ja mislim, ne, ajmo polako, znači korak po korak. Ja mislim da se u stepenice ide korak po korak, jer kad se preskače, lako se oklizne pa se padne mnogo niže. Ja se držim ovog organskog rasta i do sada mi se pokazalo ono jako dobro, jer sam, opet kažem, imao sam i u istoriji i kroz te firme neke kroz kojima sam radio, primere kako alavost i kako megalomanija zakopaju neke jako zdrave i perspektivne firme koje bukvalno se uruše za 6 meseci. Jer stigne neka kriza, a ti si pod ogromnim kreditima, ti si mislio da će da bude ovaj promet, a on ne bude. I onda šta? Tako da, eto, treba biti realan, to negde ono što stalno govorim i alavost ubija. Posebno domaća privreda, ja gledam ljude, ako ne može se zaradi 5 puta u roku od godinu dana, pa to neće da ustane iz kreveta ujutru. Nema posla koji bez 5 godina tek onda ne počne da daje svoje plodove. Dakle, 5 godina je plan koji morate praviti za bilo koji posao i ako ste za 5 godina stali na noge i ako ste počeli da lepo zarađujete, to je zdrava priča. Sve ispod toga mislim da nije realno. Mislim da nije na zdravim osnovama. Može da se desi, ali ne možeš da planiraš tako nešto i ne možeš da očekuješ tako nešto. Dešavaju se takve stvari, ali kako ti kažem, to su ono jako retki slučajevi i kao to očekivanje, znaš kao trojka Saleta Đorđevića u Istanbulu se dešava, ali ne baš u svakoj utakmici. Dobro, ako si Sale malo češće. Dobro, ali evo, oni ga je ubo posle i protiv Hrvata, ali to je Sale, tačka. Znaš, i on je 2 puta, nije 50 puta. Tako, ti možeš da kažeš, ok, ja sam sad izvukao, možeš se izvući još neki put, ali ako računaš da ćeš se izvući, već polazna osnova nije dobra. Već si preduboko zaglibio. Tako da ono, zdrav biznis model i zdravi međuljudski odnosi, mislim da je to osnova. Ivane, hvala ti. Mi smo se zapričali i vidim da je to potrajalo baš, ali... Pa, mislim da smo ispričali neke interesantne stvari, a u ostalom, tvoj život je dovoljno sulud da bude zanimljiv ako ništa drugo. A vidi, nadam se da ako publici bude upola zanimljivo kao što je bilo nama ovde, onda mislim će se gledati. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Hvala vam što ste nas slušali i gledali. Kao i do sad, sve komentare, pitanja, sugestije ostavite na YouTube-u za to predviđeno mesto. Bilo je to sve. Hvala vam za ovo i čujemo se i vidimo ponovo sledeće nedelje.